ja ću. Možeš i ti, slobodno. Da, dobrodošli nazad. Bavimo se i dalje u oči 28. godišnjice zločina u Srebrenici tom temom. U studiju su nam se pridružili naši novi gosti, pre svega naš glavni odgovorni urednik Dragan Jevučićević, to je gospodin Vojislav Šešelj, kao i gospodin Čedomir Jovanović. Dobro jutro i dobrodošli u Info jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ako dozvolite, samo jednu rečenicu da kažem. Dakle, ovo je jedinstven... Koliko dugo, gospodin Jovanović i gospodin Šešelj, niste bili u jednom studiju? Ima 10 godina. Ih, 10 godina. Nemoj preterivati, bre. Da, da. Bili smo često, posle mog povratka sa službenog puta. Dobro. Onda je odjednom Čeda nestao sa političke scene i... Ali niste bili odavno. Bio je potrebno malo veće studije za nas. I odlična je stvar što možemo normalno da razgovaramo po ovako teškim temama. Poslednji put je napustio emisiju kad smo bili zajedno. Dakle, tema je Srebrenica... Nešto ga je, Bokan ga je nešto naljutio, ja mislim. Ne, nego da ti kažem, bilo bi previše ti i on u jednoj emisiji. Da. A da. Šta bi ta vaša Srbija radila posle te emisije? Ništa ne bi ostalo od vas dvojice, ja bi onda bio sam. Da se mi vratimo na temu. Dakle, tema je Srebrenica, 28 godina posle. I dalje se taj činjenično zaista veliki zločin u Srebrenici pokušava iskoristiti protiv Srba i Srbije. I dalje je priča o genocidu. Dakle, postoji presuda o genocidu, međutim, suštinski to de facto nikako nije genocid. Ko to kaže? Pa evo ja kažem. Ali ne kažem samo ja, kaže i Međunarodna komisija Gideona Grajfa, dakle najvećeg svjetskog stručnjaka za genocid, dakle Gideon Grajf, bivši direktor Jad Vašema, je bio na čelu. Čičeviću, naravno da svako od nas ima mišljenje. Ali kaže i Haška sudija Priska Matimba Nijamba. Ali, Vučićeviću, mi možemo da odemo u ovoj emisiji na tu stranu. Na koju? Ljudi imaju danas, karakteristika ovog vremena je da ljudi imaju mišljenje o svakom događaju i svakoj pojavi, ali to ne znači da je njihovo mišljenje relevantno. Naravno, kada se glasa da je moguće doći do ishoda u kojem tri idiota nadglasuju dva vunderkinda, ali u ovom slučaju, ako govorimo o Srebrenici, onda možemo da govorimo... Jel možemo samo nešto, da ne bude sam ja nešto izmislio, ovo je dakle 15. jun 2021. godine, Informer je tada u štampanom izdanju preveo sa engleskog i objavio kompletan izveštaj. Dakle, ovo je presuda, izdvojeno mišljenje Haškog sudije Priske Matimbe Nijambe. Samo da objasnim gledalcima šta je ovo, gospodine Jovanović. Dakle, Priska Matimbe Nijambe je Haški sudija. Nije sporno. Pa ne, vrlo je... Ali objavite i presudu. Pa presuda je kompletna. Pošto je sudsko veće tročlano. Ne, ovdje je kompletna presuda. Da, dvojica sudija žalbenog veća, vrhovnog veća Haškog tribunala su rekli da je Ratko Mladić... Niko toga neće imati koristi, a najmanje koristi srpski narod. A Ratko Mladić je osuđen preglasavanjem, to moramo da kažemo. Sudija, dakle, predsedavajuća žalbenog veća, Priska Matimba Nijambe, je izdvojila svoje mišljenje. I evo, pročitat ću samo... Kao što je preglasavanjem odbačena tužba protiv Srbije za genocid. Dobro, ali ja mogu... Pa ne, nije dobro. Ako preglasavanje koristimo kao argument kojim se osporava presuda. Jel osporavaš odluku Haškog suda, stalnog suda, kojim je odbačena tužba protiv Srbije za genocid? Što bi rekao Vuk Drašković, don't mix frogs and grandmothers. A ne, da... Kako je rekao Čako? Ne mešajte žabe i babe na engleskom. Don't mix frogs and grandmother. Znači, babe i žabe su presude za genocid, su babe i žabe. Samo da kažem. Ne, sad mi... To su babe i žabe. Ne, sad mi ubacujete u usta nešto što nisam rekao. Ja hoću da kažem, vrlo precizno. Sudija, Haška sudija, Priska Matimba Nijambe, dokazano, objavljeno, pogledajte, imate kod nas na portalu, možete pročitati kompletan. Kaže, Ratko Mladić, nije zločinac u Srebrenici, nije bilo genocida. Dakle, to je jedna stvar. Šta kaže ta presuda sudskog veća čija ona bila član? Presuda sudskog veća kaže ono što znamo da kaže. Dobro, šta kaže? U vezi sa Ratkom Mladićem. Jer znala ta sudija kad ulazi u to sudsko veće? Kako se donose odluke? Jer ona je rekla da se ne poštuje ta odluka. Ali šta je tu sporno? Pravo su, znaš šta je sporno? Postoji od kad je suda prava i pravde. Dobro. Ne objavljuju se izdvojena mišljenja. A ko to kaže? Pa upravo i obratno. Znači, Haški tribunal je objavio... Ne objavljuju se od kad je suda... A kako je onda Haški... Od kad je... Mi smo mnogo ukrali. Izvini, taj sud je po mnogo čemu kontradiktoran. Pa šta ću ja? Pa i po načinu na koji je donosio svoje odluke. Ovo je dokument Haškog suda. Vučićević, ja to ne mislim da negiram.
taj sud je u stanju da u prvom stepenu nekoga osudi na 28 godina. A godinu, godinu dana nakon toga da ga oslobodi. Naprimjer, Naser Orić. Naprimjer, Hrvatsku dvojku. A evo, sve da ostavimo po strani, gospodine. Generala Momčila Pelješića. Ne, ne, ali evo, sve da ostavimo po strani. Znači, ja, kontraverze Haškog tribunala neću da negiram, niti sam ovdje da branim Haški tribunal. Ja samo hoću nešto da kažem. Ajde. Nemojte da, jedan put je srpski narod bio žrtva neodgovorne politike. Strašno. To je te politike zbog koje je on završio u sudnicama Haškog tribunala. Dobro. Jer nisu apsolutno pravo oni koji kažu sudi se pojedincima. Tačno, sudi se pojedincima, ali kontaminirano čitavo društvo. Isto danas, nećemo nigde stići, ukoliko negiramo to što je tamo rečeno. Uostalom, i oni kojima se sudilo to ne rade. Pogledajte šta kaže Momčilo Krajišnji. Dobro, pogledajte šta kažu oni koji su se iz Haga vratili. Dobro, Čedo, mi se znamo od 30 godina, ja znam da ste vi glasni i da ovako ne date nikom drugom nešto da kaže. Ako mogu, samo jednu rečenicu. Jednu rečenicu. Dakle, na stranu i Nijambe, na stranu i izdvojeno mišljenje sudije Patrisa Nijambe. Dakle, da kažemo da to ne postoji. Ja da vas pitam zdravo, logički, razumski, laički, iako nisam laik, ali evo laički da vas pitam. Dakle, kako možemo da govorimo o genocidu kada ne postoji dokazana genocidna namjera? Da bi objasnili ljudima šta je to. Da bi nešto bilo genocid, mora da postoji definisana genocidna namjera. To je međunarodna, dakle, konvencija o genocidu koja kaže genocid je krivično djelo, najteže moguće krivično djelo u kome se zatire cijela jedna zajednica. Dakle, i žene, i djeca, i stari, i muškarci, i žene. U genocidu, dakle, u Srebrenici, u zločinu u Srebrenici, nije ubijeno ni jedno dete i ni jedna žena. To nije tačno. Kako nije tačno? Evo, sutra vidjet ćete djecu koja sutra će biti 30 ukopa, vidjet ćete sahranjuju i djecu. Ja sam u Srebrenici toliko puta bio sahranjen. U Potočarima je sahranjen i otac direktora memorijalnog centra koji je poginuo 92. u napadu na srpsko selo. A kako to? Ali Potočari... Pa je to Srebrenica? Ne, izvini, ali da si otišao tamo, onda bi znao. Da odem pa da prođem ko Vučić. Samo što bi mene verovatno ubili. Toliko o tome... Meni je žao zbog toga što se desilo. Ja mislim da je Vučićev gest bio veliki i važan. Jeste, slažem se. Ali njihov gest je bio nimalo lep. Da kažem, to su... Vučićević. Ajde. To su teške situacije. Ni bosansko-hercegovički političari ne prolaze putem kojim su Vučića proveli. A ko je ovdje? Oni koji su ga doveli tamo. To je propust njegovog obezbeđenja. A propust... Šta su imali? Šta su dakle, imali? Nisu krivi oni koji su napali, nego su krivi oni koji su ga branili. Vučićeviću, ni ti ne bi. Pa ni Vučić ni rekao. Ko Vučićeviću? Nikad se ne bi naljutio na majku koja sahranjuje butnu kost svoga deteta. Ljudi koji tamo kleče su mučenici. A kako je moguće za to niko oni koji su Vučića, oni koji su Vučića. Njega napale posle... majke, ni ljudi koji kleče. Njega su napali organizovani huligani. Možda. Se na snimcima. Režija, ako imate Vučićević, snima, kućite snima da vidimo čemu se... Nisu trebali da opravdavam napad na Vučića. Ne opravdavam. Ali da se ništa nije organizovalo, ne bi bilo mnogo drugačije. Ni u slučaju nekog drugog čovjeka. A čekajte, kako za to niko nije odgovarao? Pokušaj ubistva šefa države. Evo, ide snimak iza nas. Ovo je pokušaj ubistva. A zašto se ovdje kod nas odgovara? Čekajte, polako. Zamisli, Čedo, da je neko... Zamislite, izvinjam se. Ne mogu da zamislim. Pa to ne može u Srbiji se desiti, o tome se radi. Sedam dana posle ovoga... Ali u Srbiji se na svu sreću. Čedo, sedam dana posle ovoga... 11. jula ne okupljamo tim povodom. Sedam dana, izvini Vojo, sedam dana posle ovoga, ovog pokušaja ubistva u Srebrenici, Bakir Izetbegović, tvoj prijatelj, je bio u Beogradu. On je tada bio predsjednik, predsjedavajući šta već, šef države u Sarajevu. Dakle, došao ovdje u Beograd, šetao po Knez Mihajlovoj, nikoga popreko nije pogledao. Tačno. Pa to mnogo govori. Ali je Beograd te 2015. godine, drugačiji grad od Srebrenice, između ostalog bi zbog 1995. godine. Nema opravdanja. Ja ne pravdam ništa. Bojim se da tako zvuči. Ne, zašto bi ja pravdao napad na bilo koga? To je mesto, pa to je sveto mesto. Čekaj, samo... Gde niko ne sme da strada. Čekaj, jula 2000... Da, 17. jula, video sam jutros podatak, 17. jula 2015. Tužilaštvo u Sarajevu je reklo da je formiran predmet, da su utvrđeni osumnjičeni i da će biti kažnjeni. 17. jula, evo sad će biti... Ko vodi tužilaštvo u Bosni i Hercegovini? Čekaj, ko vodi tužilaštvo u Bosni i Hercegovini? Pa ne znam, neko tužilaštvo. Ne, vode Srbi. I tada su vodili Srbi. I tada. I sada vode Srbi. I sada vode Srbi. Jesi siguran u to? Sigurno, apsolutno. Dakle, svih 8 godina vode Srbi. Svih 8 godina vode Srbi, to je... Mogu ja sam nešto da kažem? Evo, izvinite. Evo vi pola sata već. Ako moramo tako. Da, da. Vodite taj dijalog, sad me nemojte prekidati, ja pola sata govorim kao što ste vas dvojica. Izvolite.
Ne, razgovaramo. Pa vi razgovarajte, mene pustite da kažem šta imam pa da ja idem. Pa vi ostanete celi dan. Nemojte da idete. Prvo, presuda Međunarodnog suda pravde je falš presuda. Evo zašto. Zato što međunarodni... Koja presuda, samo Vojo? Koja presuda? Presuda kojom se kaže da je Savezna Republika Jugoslavija kriva što nije sprečila genocid i što nije kaznila počinioce. Dobro. Tako presuda glasi. I u kojoj se kaže da nije kriva za genocid. Je li tako? Pa ja kažem zašto je osuđena, a ne zašto nije osuđena. Ne, i nije osuđena. Nije kriva ni za silovanje, nije kriva ni... I to je drugi sud. To nije... Aj, Čedo, da ja kažem sad. Ne govorim u istom sudu. Čedo, vidi se da si mnogo proveo u Mahali, u Sarajevu, tamo. Jesam. Pa ne moguće s tobom normalno razgovarati. E, ja nisam u Mahali živo, ja sam na Grbavici, na Staroj ženeškoj stanici. Pa vi ste Sarajlija rođeni. Pa rođen sam, da. E, sada, zašto je to falš presuda? Zato što Međunarodni sud pravde uopšte nije ispitivao da li se zaista desio genocid, nego je uzeo zdravo za gotovo prvostepenu presudu generalu Radislavu Krstiću, kojom je on osuđen za genocid. Nisu čak sačekali ni pravosnažnost te presude i to je bila svršena činjenica. A glavni zastupnik Savezne Republike Jugoslavije na tom suđenju, Rade Stojanović, koga je postavio Vuk Drašković za ambasadora u Hagu i za šefa našeg predstavništva u tom Međunarodnom sudu pravde, uopšte nije opovrgavao da se zaista desio genocid, nego je samo dokazivao da Srbija nije umešana. Dakle, nije bilo nikoga ko bi tamo dokazivao da nije bilo genocida. U međuvremenu je donešena drugostepena presuda generalu Radislavu Krstiću. U toj drugostepenoj presudi on više nije osuđen za genocid, nego za pomaganje genocida. A to krivično delo ne postoji po Međunarodnoj konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida. Zato je sve falš. A genijalno je rasturio tu presudu Međunarodnog suda pravde član sudskog veća, profesor Beogradskog pravnog fakulteta, dr. Milenko Kreča, na više od 100 strana dokazao da je sve bilo falš na Međunarodnom sudu pravde. Toliko o Međunarodnom sudu pravde. Dakle, da vas pitam kao profesora prava, da li je u Srebrenici bilo genocida i zašto se priča o genocidu? Nije bilo genocida. Zašto? Da bi bio genocid. Po Međunarodnoj konvenciji o genocidu, koja je jedina definisala šta je krivično delo genocida, genocid je uništenje cele jedne etničke, rasne, nacionalne ili verske grupe ili znatnog dela te grupe. Kaže se u svim tumačenjima konvencije o genocidu da je potrebno da bude znatan deo grupe. U Srebrenici... Sačekaj malo, Čedobre. Ja sam strpljivo tebe slušao. Ne, ali nemoj da dokazuješ... I uživa u tvom. Pa nemoj da dokazuješ nešto što je nedokazivo. Aj, nedokazivo. Za mene kao najboljeg pravnika krivičara na svetu može biti nešto nedokazivo. Tebe ti možeš sve da dokažeš. Ne, mogu sve, dokazao sam da mogu sve. Pa jeste, moram da kažem. Da ovo kažem sada. Slušao. Držim se konvencije o genocidu. Šta je zaštićena grupa po toj konvenciji o genocidu? Zaštićena grupa mogu biti samo muslimani Bosne i Hercegovine kao takvi, kojih je u Bosni i Hercegovini po popisu iz 1991. godine bilo 2.181.000, recimo. Nisam apsolutno precizan, ali to je to. Dobro. Dakle, trebao je neko njih da uništi ili njihov znatan deo i da je imao nameru da uništi grupu kao takvu. To je takozvani dolus specialis, koji se retko primenjuje kod krivičnih dela, ali kod genocida je obavezna primjena. Ako nema dolus specialisa, nema genocida. Šta znači to specialis? Kad trujete na srpski. To je specijalna namjera. Aha, dobro. Specijalni umišljaj. Uh-huh.
Dakle, to ne postoji. Dakle, znači, mora da se dokaže neko plan, imati tako nameru da uništi sve muslimane kao takve ili njihov znatan deo. Dobro. Da su pobijeni svi muslimani u Srebrenici. A bilo ih je prema procenama oko 40.000. Tu nisu samo muslimani iz Srebrenice, nego i oni koji su izbegli iz Voljnika, iz Bratunca, iz raznih drugih mjesta okolini, iz Vlasenice i tako dalje. Da, oni su krivi što nisu pobijeni. Sačkaj, Bečedo, ej. Aj, sačkaj malo. To je piličarski način razgovora. Da su svi oni pobijeni, i žene, i deca, i starci, svi. Ne daj Bože. To ne bi bio, ne daj Bože, ja kažem. To ne bi bio znatan deo muslimana Bosne i Hercegovine. Jer 40.000 ne može biti znatan broj od 2.181.000. Nije znatan broj. Ja nikad nisam negirao da se zločin desio. Tako je, zločin se desio. Zločin, šta malo i ti Vučko sad. Tako je. Prvi sam ovdje javno prozvao, pre odlaska u Hag, pukovnika ili kapetana bojnog broda Ljubišu Bearu kao glavnog organizatora zločina na terenu. Je li to istina? To je istina i moram da kažem, to smo možda zaboravili. Izvini, Vojo. Dakle, moj je cilj bio da se raskrinka taj zločin. Samo moram da kažem, nešto ljudi su zaboravili. Možda ste i vi zaboravili. Dakle, ovaj zločin se desio 11. jula 1995. godine, izvini. 7 dana kasnije ili 10 dana kasnije. Našao sam jutros na internetu. Da. Srpska radikalna stranka, odnosno Vojislav Šešelj, su izašli upravo sa osudom tog zločina. Tako je. Ajde sad da ja samo još neke stvari ovdje razjasnim definitivno. Šta rade ovi sa zapada? Oni izjednačuju zaštićenu zonu Ujedinjenih nacija sa zaštićenom grupom po konvenciji o genocidu. Dobro. Pa kao ovo je zaštićena zona Srebrenica, ona je napadnuta, ona je osvojena i stanovništvo je ili proterano ili pobijeno. To je teza osnovna. Vidimo kako stoje stvari s pravne strane. 1993. godine, kad srpska vojska umalo nije oslobodila Srebrenicu, donesena je rezolucija Ujedinjenih nacija, kojom se Srebrenica, Žepa, Goražde i valjda Bihać. Bratu, valjda je posebna bilo za Bihać, ne mogu se tačno setiti. Bratunac, Žepče, Srebrenica. Čekaj, bre, kakav Bratunac? Bratunac je bio u srpskim rukama od početka. Proglašavaju se zaštićenu zonu. Nije Bratunac proglašen. Da, nije Bratunac, ali... Žepa, Srebrenica, Goražde i možda Bihać. Dobro. I šta podrazumeva to zaštićena zona? Demilitarizaciju. Pre svega demilitarizaciju. Potpisan je ugovor između Vojske Republike Srpske i muslimanske vojske, koja se zvanično nazivala Armija Bosne i Hercegovine. Lično su general Ratko Mladić i general Rasim Delić, ili je još bio ovaj Seferović, ovaj, ne Seferović, nego Halilović, potpisali taj sporazum o demilitarizaciji. A onda su muslimani predali samo neku gomilu krša, starog, oružja, neupotrebljivog, pokvarenog, poluništenog i tako dalje, da ga čuva UNPROFOR. A oni su se potajno naoružavali, helikopterima UNPROFOR-a dovlačili naoružanje, dovlačili i oklopnim transporterima UNPROFOR-a i nedugo nakon usvajanja ove rezolucije formirana je 28. muslimanska pešadijska divizija, čiji je komandant bio Naser Orić. Dakle, oni su prekršili rezoluciju Ujedinjenih nacija. Mi smo slali legiju kao mirovne snage u Bihaću. Legija uopšte nije. Bihać je druga. Aha. Ne govorimo danas o Bihaću. A dobro. Da ostanemo na Srebrenici. A to se radili u Srebrenici? Ma nije bre legije nigde bilo oko Srebrenice. Nije istina. Da sam ja bio nego on. Ja sam obilazio 93. prve linije fronta oko Srebrenice. Dobro. I šta hoćete kažete? Hoću da kažem da su oni nastavili da provaljuju iz granica zaštićene zone. Prvo da proširuju te granice na nelegalan način, a onda su nastavili da napadaju srpska sela i ubijaju civile. To je tačno. Donesena je direktiva broj 7. 95. godine,
da se muslimani ponovo sateraju granice zaštićene zone. Ima jedna rečenica koja je tamo se razbila o glavu Radovanu Karadžiću, da im se onemogući normalan život, pošto će se razdvojiti Srebrenica i Žepa, inače su i muslimani povezali posle rezolucije Ujedinjenih nacija. Pa kad su vidjeli da to nije, pa to je neki oficir pisao, a Radovan samo potpisao, onda je donesena nova direktiva, 7.1, gde je to ispušteno. Samo se traži da se muslimani vrate u granice zaštićene zone. Dakle, i, oni i srpska vojska zone, je to obavila. Oni su iz te zaštićene međutim, zone, dobro. Počinje velika svetska podvala, koji su uključeni Amerikanci, Francuzi i Englezi. Zvao je rukovodstvo Srebrenice u Sarajevu Alija Izetbegović. To imamo opisano u knjizi Ibrana Mustafića, a i drugi funkcioneri opštinske vlasti iz Srebrenice su to nakon rata opisivali u javnost. Ima pregršt novinski tekst o tome. Rekao im je tada Izetbegović, traži mi Clinton da pustimo Srbe u Srebrenicu, da pobiju bar 5000 civila, onda će to biti jak razlog za vojnu intervenciju NATO pakta. A što smo pobili? Sad će kaj reći. Ne, što smo pobili? A ja priču da čuješ pa do kraja. Pa ne mogu da slušam te tvoje priče. Ajde, izađi dok ja ovo ispričam, pa ti vrati. Da ti kažem, propušti ti emisije. Nemoj, lepše mi je. Šta ćeš da radiš bez mene u ovoj emisiji? Najlepše mi je kad ti izlaziš iz emisije. A niko te ne bi te niko gledao. E, da sad kažem dalje. A ja sam pusti te priče. A ja samo moram da kažem, Čedo, Ivan Mustafić, ovo jeste... Ja iznosim činjenice. Pučko, u maju mesecu dolazi helikopter UNPROFOR-a da pokupi Nasera Orića i njegove najistaknutije komandante da ih odvede u Sarajevo na neku vojnu do obuku. Dobro, ovo sve... Jesi ti znao to ranije? Pa to su opšta mesta, šta tu? Čekaj bre! A što smo pobili ljude, čovjek? Ma, koje ljude? Sad što smo ih pobili? Sad čekaj. Pobio ih je odluk o njihovom ubijenju. Dakle, Buna, kao ovo je osuda za Bunu na Dahije. Ne. Pa nemoj da pričaš. 28. muslimanska divizija i time obezvali. Zarobljenike su streljali ljudi koji nisu bili nikakve veze sa lokalnim življem. Pa ko je rekao da su ljudi... Beara je to organizovao. A Beara je bio saradnik Ivice Račana. Imaš zakon Vučko, Čedo, da izvedem sistematično ovo što sam hteo. Pa čekaj, izvidite mojo. Samo ovo je, dakle, Ljubomir Beara je dobro kao oficir tada u Hrvatskoj, pre početka rata, učestvovao u inicijativnom odboru Račanove stranke, pa to, je li tako? Vučićeviću, jeste. Ali to je besmisleno, pa sad, kako da ti ja kažem da nas je Orić u Srebrenici provodio politiku Slobodana Miloševića? Čekajte ljudi, pa nisam... Je bio u njegovom obezbeđenju. Nisam ni 10 minuta govorio. Da kažem ovo sad što imam. Muslimanska 28. divizija je bila obezglavljena. Svi sposobni komandanti su odredeni u Sarajevo i nije im dozvoljeno da se vrate. Da je ostao Naser Orić sa ovim svojim oficirima, Srbi ne bi mogli zauzeti Srebrenicu. Oko 500 srpskih vojnika je napadalo Srebrenicu, čija je 28. divizija imala između 12 i 15.000 vojnika. Krivi je Alija i Naser što nisu Srebrenicu branili pa smo ih mi pobili. Ne. Nije to tačno. Pa šta? Dalje. Srpska vojska sad nastupa prema Srebrenici, a praktično pravog otpora nema. Muslimani su tražili da i brani holandski bataljon UNPROFOR-a, a Holandžani su nudili da zajedno brane Srebrenicu. Muslimani su odbili, organizovali su 28. diviziju u 5 brigada i odlučili da se probijaju prema Tuzli. Ostavili su Srebrenicu nebranjenu, a muslimansko stanovništvo se povuklo u bazu UNPROFOR-a u Potočare. Srbi su na kraju bez ispaljenog metka ušli u Srebrenicu. Ušao je Pelemiš. Ne samo Pelemiš. Pelemiš je prvi ušao. Ušli su i pripadnici zvoničke brigade. Posle su drugi ušli. Čekaj, ali ušli su u praznu Srebrenicu. Jesu. E, a onda... Srpska vojska nije znala gde se nalaze muslimanski vojnici. I kad su ih napipali u tom pravcu između Srebrenice i Tuzle, raspalila je artiljerija po njima. Unebesna artiljerijska paljba je razbila 28. diviziju na delove.
I ona se u neredu posle izvlačila prema Tuzli. Došlo je do sukoba među samim muslimanima. Ibran Mustafić svedoči da između 500 i 1000 muslimana poginulo u tim sukobima. Jer je komanda naredila da se pobiju svi oni koji bi bili problematični i mogli da svedoče protiv njihovih kriminalnih afera iz godina rata. Jer su oni pljačkali i svu humanitarnu pomoć, pa je preprodavali narodu, pa ubijali nepočudne, pa ovo, pa ono. Dakle, između 500 i 1000 je poginulo međusobnim sukobima. Najviše u šumi iznad Kravice, to je dokazano. Mnogi su pobijeni od artiljerijske paljbe. Mnogi su pobijeni u srpskim zasedama. Na velikom broju mesta. Mnogi su poginuli na minskim poljima. Prvo su prolazili kroz muslimanska, neobilježena minska polja, pa onda kroz srpska minska polja. Tu je ogroman broj stradao. Pa kome je ali su neki zarobljeni i većina od njih streljana. Što je neoprostiv zločin. Po dokazima koje sam ja izveo u mojoj knjizi u Srebrenici nije bilo genocida, moglo ih je biti oko 1000, najviše 1200. Kako sam došao do tih brojki? Po broju i specifikaciji prevoznih sestava kojima su oni odveženi na lokacije gdje je obavljeno streljanje. A to je svega 5 lokacija. Streljani su u Orahovcu, streljani su na vojnoj ekonomiji Branjevo, na brani Petkovci, u Domu kulture Pilica i u Kozluku. Samo se zna za vojnu ekonomiju Branjevo ko je streljao. To je 7 vojnika 10. diverzantskog odreda. Jedan od njih je osuđen u Hagu, to je na Erdemović na 5 godina. Koga je isporučio? Ne, on sam je tražio da ide. Ne, sam, koga je isporučio? Pa nije ga isporučio jer je sam tražio da ide u Hagu. Pa pošto su ovi generali Koštunice tražili sami da idu? Nisu tražili. Jes, da. Nekima je čak Koštunica plaćao da dobrovoljno odu. Jes, da, znamo kom. Ali ne mešaj sad. Koga je isporučio? Čedo, da ispričam ovu priču. Ne možeš da opepeliš ovo istinitoj priči o sebi. Ne, ne, nego vi ste isporučili Erdemovića Hagu, kao što ste na Hag pristali u Dejtonu. Nije tačno. Ne računajući prvo, da će sutra i vama zakupiti mečka na vrata. Čak da je Erdemović isporučan. On nije sam bio državljanin Srbije. Imao je grižu savesti. Sačkaj bre. On nije bio državljanin Srbije i bio je Hrvat po nacionalnosti. Koga je isporučio? Zašto bi ga Srbija čuvala? To je vrlo zanimljivo da Hrvat strelja u Srebrenici. A nije imao, bio je i muslimana, i slovenaca. Francko slovenac. Ima i musliman jedan. 7 ljudi je streljalo na vojnoj ekonomiji Branjevo. Kažu haški istražitelji, tužioci i presude da je ubijeno oko 1200 ljudi. A kako je moguće da kako 7 ljudi za 5 sati da strelja 1200 ljudi ako su i sve 10 po 10 strelja. Kako je moguće da Erdemović dobio samo 5 godina zatvora za tako strašan zločin? Pa moguće je se nagodio i pristao da svedoči. Mm-hmm. E, iz njegovog svedočenja najinteresantnija je stvar da je pred streljanje stigla velika količina zlata i deviza. Oni koji su streljali, oni su bogato plaćeni za taj zločin. Ni do danas nije utvrđeno. Ko ih je platio? Sa zapada. Nisam ja brojao pare, nisam ja bio kurir. A kako sa zapada? Moram da vas pitam. Čekaj da ovo kaže. Ni do danas se ne zna ko je streljao u Orahovcu, osim za jednog pripadnika zvojničke brigade koji se slučajno zatekao na odsustvu, pa se dobrovoljno javio da i on ubija i onda kad se vratio sa odsustva poginuo je posle nekoliko dana. Niko ovi, nema pojma. Bilo je ovi što su, nisu stigli na more, postali tamo malo. E, da, niko pa pustite nema. Pustite te priče, nema smisla. Niko nema pojma, ni danas. Jest. Ni jedna presuda o tome ne govori. Ni suda Bosne i Hercegovine u Sarajevu, ni Haškog tribunala. Ko je streljao na brani, kako rekoh, Učićević, 8300. Dakle, niko ne zna ko je streljao. Možemo, 8300. 8300 ljudi je ubijeno u julu mjesecu u Srebrenici.
8300. A odete u memorialni centar, pogledate sve, 7000 sahranjeni. U memorialnom centru. Sami ste rekli da je tu sahranjeni čovjek. Još da ističem jedno djecaj. Ja sam rekao 8300 u julu. Tamo je na grobu. Ko je steljao? Odakle vam ta brojka, 8300? Odete tamo i vidite. A ne, gde još piše osim tamo? Piše u svim dokumentima. A gde, u kojim dokumentima? Sa imenom i prezimenom. U kojim dokumentima? Svim dokumentima, imate komisiju u kojoj se bavi tim. U komisiji, u izveštaju vlade Republike. Ajde vas, da ste sami sebi dovoljni. Više od 3500 ljudi. Zašto? Za njega. Čekaj malo. Ne, slušaj, ti kažem. Znači, imaš streljanje u Potočarima. Oni koji su bili u Potočarima. Imaš one koji su izginuli na putu do Tuzle. Pa to valjda nisu žrtve. Ja sam rekao, nego šta su? U borbama su izginuli. Koji borbama civili beže gore preko Brda i Jaruga? Civili? 40.000 ljudi je bilo u Srebrenici. Pa i dan danas im se prevrću kosti. Između 12 i 15 hiljada je po svim procenama, po haškim presudama. Svake godine ide u njim stazom. To se zove marš mire. I sećanje na marš smrti. Da smo otišli tamo, nešto bi naučili. Vučko. A hoće li biti nekog marša mira za Orićeve žrtve? To je naše pitanje. Vučko. To je njihovo pitanje. A ne naše. Da li se ne šetaju Srbi u maršu mira? Čekaj, Vučko. Jel nama neko brani to? Toj priči da je u pitanju srpska osveta. Jel brani nama neko to? Ta priča vodi u tom pravcu. Jel nam brani neko da idemo u Jasenovac? A jel brani neko da idemo na Vidovdan? A jel brani neko iz Dedovice da dođe u Bratunac? Ne. Kako da odemo u Bosnu? A jel brani neko Bakiru? Jel brani, saslušaj me, čedo, molim te, jel brani neko Bakiru da dođe u Bratunac? Pa komu brani? Na Skelane, pa što ne dođe? Ja branim u Niku. Pa što ne dođe? Pa znaš zašto ne dođe? Predsednik bio u Srebrenici, oni ga samo ubili. Pa znaš zašto ne dođe? Pa zašto ne dođe? Zato što to Srbima ne odgovara. Onima koji prevrću bratunačke kosti. Onima koji su skupili to krvavo podrige i sahranili u Bratuncu da bi kontrirali sramnih bilo Srebrenici. Svaka srpska žrtva je velika tamo. Ja vidim. Kravice su užasan zločin. Čedo. Užasan zločin. Naser Orić je po užasan zločin, opet ti kažem. Po svedočenju, samo malo. Užasan, pobijeni ne. Ljudi, deca, žene. Ajde, ne pričaju se gluposti, dosta je toga. Muslimanskog svog saborca. Nije mi dete nije ubijeno. Ničko iskopa oči srpskom sudiji Slobodanu Iliću i preklao. Jeste. Vučko. Jeste. I za to nije odgovarao. Pa ja pravdam to. Pa ne. Vučko. Ali ja to pravda. A ne možeš da kažeš sramnik bilo što su sahranjeni tamo. Gde Vučko. Nisam rekao sramnik, nego sramnik bilo što. Ja sam rekao one koji kontriraju Bratuncu Srebrenici. Pa zato tamo ne dolaze nije, ljudi. Nije li Bratunac doveo na kraju do Srebrenice? Vučko. Ko? Pa kako nije? Bratunac do Srebrenice doveo. Da. Nije. Ja ne znam. Podrinju. Sigurno je uticao na to. Pa da. Sigurno je uticao. Nije uticao. Jer se ne zna. Sigurno je uticao. To je izvršio streljanje, ne zna se. Pa ne znaš ti. Postoji knjiga od 3.500 strana. Ali ti ne znaš. Takozvani Niodov izveštaj. Izveštaj Holandskog komiteta za ratnu dokumentaciju. U kome, između ostalog, stoji da je specijalna jedinica SAS-a sve to vreme bila stacionirana u bazi UNPROFOR-a u Potočarima, da su svako jutro do zuba naoružani izlazili na teren, da su se naveče vraćali, prali uniforme, prali čizme, čistili naoružanje i tako dalje. I kad je jedan engleski list to objavio, zaprečeno mu je zatvorskim kaznama ako se to nastavi. Koji list objavio? Uzmi Niodov izveštaj. A koji list? Ma šta me briga koji pa list uzmi Niodov izveštaj? Ne, ali... Čekaj. Niodov izveštaj je zvanični dokument holandske vlade. I vrvi od istine. Ta vlada je podnela ostav... E... Zato što nije izveštaj je napravljen kad je nova vlada formirana. Al čedo, samo da se vratimo na to. Izveštaj ti kad kažeš se ne piše za nedelju dana. Izvinite gospodine Šešelj. Vi kad kažete ne kažem ja. Ne kažem ja, Vučiću. Sudska presuda. Dobro, sudska presuda. I koga mi branimo i trpi sve. Papir trpi sve. Taj sud je presudio da je Naser Orić slobodan čovjek i da nije počinio zločin. A imamo izjave muslimana, bošnjaka, njegovih saboraca koji kažu da su gledali kako kolje čovjeka. Je li to jedina sudska odluka? Ne, ali kad govorimo o sudu. Koji nema pravde. Pa i ovo nema pravde. Je li to jedina odluka koja nema pravde? Ali i ovo nema pravde. Je li ja kažem da je to u redu? Pa kako kažeš? Jel ja branim bilo kog zločinca? A kako ne? Branim. Kako kažeš da je u redu da je genocid? Kada nije genocid?
Jeste zločin, veliki zločin. Ama nismo ti i ja relevantni za to, čoveče. Pa koje? Postoji sud. Koji sud? Postoji, ako mi ne priznamo sudove. Haški sud nije sud. Postoji sud, sami smo krivi. Haški sud je politička institucija. Postoji sud. Sa retkim izuzecima, poput... Priznali smo i jedan i drugi. Ne. Haški sud je politička institucija. Međunarodni sud pravde postoji. Međunarodni sud pravde postoji kad postoji ovaj poredak. Posilo smo, pa ti znaš ko je bio potpredsednik vlade, kako smo priznali? Kako? Pa kako, na silu i kako smo izručivali ljude u Hagu? Jer govorimo o međunarodnom sudu pravde. Ne, govorimo o Haškom sudu. Mogu ja nešto da kažem? Kako su izručivali? Čedo, ti nemaš pojma o tome. Silom ili silom? Pod pritiskom. Pa tebe su maltretirali. Tebe su mučili. Bučko. Tebe su pretili. Jer to sud. Pritiskom, zato što nisu bili sposobni da sudu. Jer to sud. Pa nije sud. To je politička nasilna institucija. Tačka je ovo da kažem. To dobro. Nije tačno da je međunarodni sud pravde formiran posle Drugog svetskog rata. Formiran je posle Prvog svetskog rata. Pa je prihvaćen od strane Ujedinjenih nacija i njegov statut ugrađen u povelju. A dobro, eto, nije. Dobro, nije. Znači, ne, ostaje međunarodni sud, sad Ujedinjenih nacija, posle Drugog svjetskog rata. Evo što je sad problem još ovde. Taj sud nije mogao da sudi Saveznoj Republici Jugoslavije, odnosno Srbiji. Jer smo bili suspendovani Ujedinjenim nacijama, onda su rekli da nismo ni članovi, nego moramo podneti zakon. Ti uvek tako dobro braniš Srbiju da ne možemo da jedva preživimo poslije. Sad dokazuju da to nije dobro presuda. Srbija je podnela ponovo pod Koštunicom zahtev za prijem Ujedinjene nacije. Sve to pre toga moralo je da otpadne. Ali je Međunarodni sud pravde sudio Srbiji, a odbacio je srpsku tužbu protiv NATO zemalja koje su izvršile genocid 99. nad Srbijom. Rekavši da Srbija tada nije bila članica Ujedinjenih nacija. Znači, kad treba Srbiji i Srbima da se sudi, onda je bila članica, a kad treba srpskim neprijateljima da se sudi, onda nije članica. To je što se tiče Međunarodnog suda pravde. Ali treba je neko drugi da podnese u naše ime tužbu. Pa koji treba da podnese? Samo jednu Rusija stvar. Da se vratimo mi, da se vratimo na pitanje genocid nije genocid. Ja se izviljavam. Nisam nikakav, ti reče, vi rekoste malo čas, gospodine Ivanoviću, nismo mi ti koji treba, ali mi smo valjda ljudi koji imamo da mislimo. Ali genocid je NDH. Genocid je, genocid je NDH. Genocid je ono što su Ustaše radile u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Najplastičniji primjer nama, najbliži gledocima je najlakše da to shvatim. Kad su ubijali bebe, ne, kad su ubijali bebe u kolevkama, kada su zatirali ceo jedan narod, genocid je ono što je Hitler i što su nacisti radili nad Jevrejima. Nepobitno. Niko to ne spori. Ne može biti genocid. Zločin u kome je zločin, opet ponavljam, veliki, strašan ratni zločin. Ali nije genocid ono što se desilo u Srebrenici. Hajde, Vučićeviću, pustimo našu decu. Da. Ajmo dalje da kažemo ovo. Ali ako pristanemo na vašu politiku, našoj deci i vašoj deci i vašoj petoro dece i mojoj šestoro dece, biće zalepljena etiketa genocidnog naroda. Neće biti zalepljena. Hoće da. Hoće da. Marinika Tepić je to tražila. Ne sudi se ni vašoj, ni mojoj deci, ni bilo kome. Ne, sudi se svima nama. Sudi se samo, to nije tačno. Ajde da ja nešto kažem. To nije tačno. Ajde. Ne gledamo jednim okom. Čedo, sad ja govorim. A dobro, dosta si govorio. Stani bre, Čedo. Dobro, svi govorimo dosta. Izvolite. Ne, ja ne govorim nikako. To nije tačno. Šta nije tačno? Samo da završim. Prvo. Niko ne sudi srpskom narodu. Šta nije? Pa kako nije tačno? Nije tačno. Pa britanska rezolucija o genocidu. Šta kaže? Odgovoran je. Britanska rezolucija o genocidu koju je Čurkin... Koju je Čurkin kako ali nije relevantna britanska rezolucija. Da je usvojio... Ali nije relevantna. To je izvor prava. Nije relevantna. Da je usvojena. Nije relevantna. Ali da je usvojena, šta je bilo? Pa da je bilo. Onda bi ja rekao da nije tačno. Nije relevantna. Da je usvojena, da, za nas relevantna. Ne, nije relevantna. A neki britanski je relevantno, za nas je relevantno ono što su institucije koje smo mi prihvatili i priznajemo. Koje često donose odluke koje idu nama u prilog. Ono što su rekli. I ako priznajemo... Pa, je li odbačena krivična, je li odbačena prijava za genocid kod podela Bosne i Srbije? I ako priznajemo neku instituciju, imamo pravo da osporavamo njene pojedinačne odluke. Ma, mi možemo, imamo pravo da osporavamo presude Međunarodnog suda pravda. Zar nije totalitarizam kad zabranjuje, kad se neko jer zabranjuje da nešto priča? Pa se sad pod krivičnom... Pazite, rezolucija, oprosti, Čedo. Rezolucija koja je predložena... Vojo, molim vas da se čujemo ovo. Rezolucija koja je predložena u Savetu bezbednosti, koju su predložili Britanci, a onda su istu takvu rezoluciju, na primjer, usvojili u Sarajevu, u Podgorici, a Marinika Tepić predlagala ovdje u Beogradu.
Ta rezolucija predviđa krivičnu odgovornost za svakog onoga ko kaže da nije bio genocid. Dakle, ja da sam sad u Sarajevu i mi da pričamo u Sarajevu, Šešelj i ja bi dobili krivičnu prijavu. A ja napisao ali, knjigo... Da kažem, to nije normalno. Ali izvini, postoji isto tako jedno pravilo. Šta postoji? U pravilu. Jel treba da hapse Prisku Matimbu Nijambu? Postoji u pravilu pravo. Hoće Ljuda hapse? Postoji u pravilu... Hoće Gideona Grajfa da hapse? Tek, neće da hapse nikoga. Pa zašto neće? On tvrdi da nije bio genocid. Neće nikoga da hapsi. Gideon Grajf je najveći. Ne, jel ga uhapsio neko? Samo da li se slažemo? Da li je Gideon Grajf najveći svjetski autoritet za pitanje genocida? Jedan od autoriteta, apsolutno da. Bivši direktor, ja vaša... A ja sad da kažem da li je najveći ili nije... A on kaže da nije bio genocid u Srebrenici. 1720 strana izveštaja. Znate ko su bili članovi te komisije? Najveći svjetski autoriteti za genocid iz Nemačke, Austrije, Švajcarske, iz Srbije, iz Izraela. I vi kažete da to nije u redu. I da oni ne znaju šta pričaju. I vi znate da je genocid, oni ne znaju da je genocid. Izvinjavam se. Ali ja da znam da li je genocid. Pa vi kažete da je genocid. Ma kako? Čeno bre, ti ništa ne znaš. Koji bre sud? Sud. To nije sud, to je politička institucija. Haški tribunal je nasilna politička institucija. Ajde mi sad lepo. Srbiju decenijama. Znači, on je sud koji je odbacio sve oni deluje optužnice protiv Šešelja. Pa da. Nije, znači to nije relevantno. Pa nisu imali ništa protiv Šešelja, pa su morali da ga puste. Sad morali da ga puste. Pa šta? Nisu ga pustili, izbacili su ga. Izbacili su. Zbog loše gledanja. I Haga nije hteo. Zbog loše gledanja. Dobro, ajde sad da ja nešto kažem. Lepo je da prebacimo. Ajde sad da ja nešto kažem. Spratio mi na temu, gospodin Šešelj. Prvo, bilo je nekoliko sastanaka u jednom hotelu blizu Bratunca između generala Mladića, njegovih saradnika, komande holandskog bataljona, na koji su onda pozvani predstavnici muslimana, muslimanskih civila. Neke od njih smo gledali. Molim? Gledali smo neke od njih. Snimani su. Gledali smo, jeste. I njima je ponuđeno ili da muslimani ostanu u Srebrenici pod garancijama srpske vojske da im se ništa loše neće desiti, ili da odu tamo gde oni žele. Oni su listom izrazili želju da budu odvedeni na teritoriju pod muslimanskom kontrolom. Srpska vojska je obezbedila autobuse, a UNPROFOR gorivo. Srpska vojska je dovozila kamione i kamione hleba, delila tim muslimanskim civilima, deci čokolade, bombone, druge stvari za hranu su im delili tamo, što je pokazalo da niko nema nameru da ubija civile. I civili su autobusima prevezeni u Kladanj, odakle su muslimanskim autobusima otišli u Tuzlu. A neki su prevezeni. A što se tiče muslimanske kolone, ja sad upravo studiram presudu Radovanu Karadžiću. Nigde u presudi se ne govori da je reč o 28. muslimanskoj diviziji, nego kolona srebreničkih civila. Muškaraca, muslimana. Znači, u koloni su bili i vojnici, bilo je civilno stanovništvo. Bilo je većina vojnika, ogromno je palo na pamet da se predaju. Nijedan civil nije bio. Svaki učesnik kolone bio je pripadnik jedne od pet brigada i svaki je imao neko oružje. Pa makar pištolj ili ručnu bombu. Gospodine Šešelj, čak i učesnici te kolone, muslimani, imate, ne morate venije verujete, pogledajte u Google, svedoče o tome da je bilo 5-10% civila koji su spontano krenuli sa nama, citiram. A to nije za pravo nikome da ih pobije. Gledaj dalje. Koga? A predavali su borci sa oružjem. Treba da te podsjetim na one scene kad otac doziva sina. Predaj se, predaj. Pa ih ubio bojicom. Treba da te podsjetim na ono što smo gledali. Ali, niko ne osporava da se desio zločin streljanja ratnih zarobljenika. I pričamo ovdje, jer bio genocid. To niko ne osporava. A nije bio genocid. Desio se ratni zločin streljanja zarobljenika. Nije bio genocid. Ali nije genocid. Kako kaže Mladić? Dalje. Ovo je osveta. Sve su procene da je u koloni 28. divizije bilo između 12 i 15.000 vojnika. Dobro. Kad su se pojavili u Tuzli, vršena je smotra. Bilten armije Bosne i Hercegovine objavio da je 10.000 vojnika uspjelo da se probije. Dakle, stradalo ih je oko 2.000. Koliko ste rekli? Pa između 2 i 5.000. Da, da. Ako je 1.200 streljano, ostali su stradali na druge načine. Od iz Potočara je dovedeno oko 2.500 ljudi. Ma gde je oko 2.500 iz Potočara, nije više od 100 izvedeno. A eto 2.500, kako smo došli do 8.300? Ovo je stradalo o čemu ste pričali malo. Ovo je u koloni stradalo. Znači 6.000 u koloni. Koje je ubijana, ima, nema jaruge. Nema jaruge od Srebrenice do Tuzle.
Nema naređenje jarog, je bilo... I još nešto smo ih pobili. To je bila vojna operacija. Nešto smo ih pobili, nego smo ih zakopali. Pa otkopali, pa zakopavali ponovo, pa otkopavali, pa preocenili na treća mesta. Sve u redu, ali nije bio genocid. Nije sve u redu. To je zločin, ali nije bio sve u redu. Dalje šta je pa niko bilo? Ovdje ne pokušava da kaže da to nije bio zločin. Kad je razbijena artiljerijskom paljbom 28. muslimanska divizija, zvojnička brigada je opkolila najveću preostalu grupu od 5000 boraca. Komandant brigade je bio sadašnji general Vinko Pandurić, tada pukovnik. Dobro. Muslimani su tražili pregovore da ih puste iz obruča. Vinko Pandurić je odgovorio, pustit ćemo vas, predajte oružje i svi ćete slobodno izaći. Oni su rekli da nemaju poverenja da traže da ih pusti sa oružjem. Vinko Pandurić je pustio 5000 muslimanskih boraca da naoružani izađu iz obruča. Zašto? Ne zato što je voleo muslimane i što je hteo da spašava muslimanske borce, nego zato da je došlo do obračuna, poginulo bi sigurno 100 ili 200 srpskih boraca. I ovo je bilo pametnije rešenje. A izvršena je smotra u Tuzli tih 10.000 boraca koji se ukupili. I ovo je činjenica. Nije sporno. Ovo je, video sam taj podatak. Ali nije sporno. Pa nije i bilo 100.000 onda. Nije sporno. Pa zato ako ih je 8.000 ubijeno... 40.000... Evo šta se još desilo. A nije genocid. Nemoj da... Evo šta se genocid još desilo. Genocid je čedo... Izvinite, gospodine Šešelj. Vi ste profesor prava, doktor. Recite ili grešim. Genocid je kad krenete da ubijate sve. Ono što smo vidjeli u Ruandi, što smo vidjeli u Holokaustu, što smo vidjeli u NDK. I žene i decu u Kolevci. I sve što je što govorio kvaternik i srpske pse. Vučićić, sa ili bez te presude. Dakle, nije genocid. To je greh. Greh jeste. Greh pred svim srpskim žrtvama. Čekaj, jeste. Ako kaže Čedo da nije greh. Greh Srba u Kravici. Greh pred Božić. Pred Bogom koga možemo da priznamo i ne moramo. Ako kaže da nije greh. Priznajemo zločin, priznajemo greh, ne priznajemo genocid. Velika sramota. Zbog vaše dece i zbog moje dece. Velika sramota za naš narod koju nećemo. Tu ljagu s obraza nećemo skinuti. Sve u redu. Tako što ćemo se hvatati... To je greh, to je samota, ali nije genocid. Nešto nije. Da smo sami to rešili. Čuje li se ovaj moj mikrofon? Da smo sami to rešili. Ne bi bili u situaciji u kojoj smo kako danas. Sami da rešili? Onako kako, onako. Onako kako to nikad nismo uradili, kako su pojedinci radili. Onako kako radio Aleksić u Trebinji. Misliš da smo mi... Onako kako radio Vule u Podujevu. Dobro. To oko Aleksića u Cebinju nije baš sve do kraja razjašnjeno. Da ne idemo sad u te daleke priče. Znači, najgori među nama, nemoj da ja citiram sada Andrića. Ko je u ratu prvi? Da. Sad da ja dokazujem šta je jedan hteo, nije hteo, kako je radio, šta je... Znači, daj jednom da sa tim raščistimo. Slažem se. Zločin bio, greh bio, sve si ti Čedo u pravu. Sve ste vi, gospodin Valović, u pravu. Malo na vi, malo na ti. Samo nije bio genocid. Evo ja kao najgori među nama da nešto kažem. Pa sudska presuda, ali vi mislite da nije bio genocid. Bučko. Vi znate da nije bio genocid zato što je prosto nije logično da je bio genocid. A šta znači poštoje? Ja poštojem sudske odluke. Dakle, tako znači. A ja poštojem odluku. Ja poštojem odluku skupštine ove zemlje. Taj sud je, koje odluke? Skupštine ove zemlje. To je dosmanijska skupština. Nije dosmanlijska, ti kažem. Dosmanlijska. Da je bila dosmanlijska, onda bi pošto nije dosmanlijska. Yes. Nego je onako da ti kažem. Nego je ono SPS, SNSDS. Ta mutant. Pa kaže ono, prihvatamo odluku Evropskog parlamenta, ne, ne. Rezoluciju... To nije priznanje. Ne, četak. Radikali su glasali protiv. Polako. Jesu. To nije. Radikali i LDP. Čedomire, to nije. Jeste vi glasali protiv? Naravno. Pa što onda sada propagiraš da je bio genocid? Naravno sam glasao protiv te... Protiv te bedne rezolucije. I zločinaške rezolucije. Ma pustite vi sad domaću politiku. Kaže, prihvatamo rezoluciju Evropskog parlamenta i slavi odluku suda, a neće da kažu koju. Samo polako. Genocid nije bio. Zato ne znam isto svih tih politika i tih presuda političkih sudova. Nije bio genocid. Šešelj je promenio mišljenje. Ja ga se sjećam ispred američke ambasade kada je molio Busha da ga povede u rat u Iraku. Ja se sjećaš stvarno. A 10 godina posle toga je bio kod Sadama Huseina. To je bilo 91. Jeste. Tako da bi on promenio odluku. Da se nije izdala memorija pamćenja. Da nije bilo ovi koji su to džubrili. On je bar otišao u Hag. Gori su oni što su ostali ovdje. Tako potuljeni. Ajde njih pošalji sad u Hag.
Čekaj, Čedo, pa ti si ovdje organizovao kozaljačko kolo. Jel mogu ja ovako kad je Milošević? Da li Alija Izetbegović ratni zločinac? Nisam to radio. Da li Alija Izetbegović ratni zločinac? Koliko ja znam, ako već pričamo o tome, koliko ja znam, bila je pripremljena optužnica protiv njega, radilo se na optužnici, ona nikada nije stupila na snagu ili umro. Uh-huh. A isti je, znači, slučaj, isti je slučaj i sa Tuđmanom. Što se mene, isti je slučaj i sa Miloševićem. Miloševiću se, protiv Miloševića je podignuta, bio je živ. I on je ubijen u Hagu. Nije osuđen. Dakle, je li, da li nije je osuđen? Ne, ne, ali možeš konkretno da, da nam odgovoriš. Nije osuđen. Da li je Alija Izetbegović ratni zločinac kod tog mišlja? Ali, mišljenju jeste. Ratni zločinac, da. Ozbiljan ratni zločinac. Zašto? Za dovođenje Mudžahedina, za zločine pod njegovom komandom nad Srbima, nad Hrvatima, nad Bošnjacima u Bihaćkoj krajini. A šta je sa 5000 ubijenih sarajevskih Srba? Lider Bošnjaka, koji su odgovorni za užasne zločine u Bosni i Hercegovini, jeste. Dakle, i on je ratni zločinac. Jeste. Odgovoran kao politički lider. Dobro. Naravno. Kao što se ja osjećam odgovorni za ono što su radili pripadnici moga naroda. Tako je. Zato što nisam, zato što sam bio dovoljno sposoban. Ja se osjećaš odgovornim i za ono što sam ja radio. Ali nemojte da zanemarite, jednu veliku istinu. Da su Bošnjaci strašni žrtve toga rata. A ko izazvao rat? I Srbi. A što su ga izazvali? Jesu strašni. Što su hteli unitajnu Bosnu i Hercegovinu i da budu nadređeni srpskom narodu. Naša istorijska greška. Što su ukinuli? Istorijska greška je pravo srpskog naroda na suverenost. Što su ukinuli konstitucionalno pravo srpskog naroda? Da. Oni su izazvali rat. I neki, boji se, danas imaju ideju da uzurpacijom prava Srba u Kosovu izazovu neki opet haos. Nije normalno ovo što se radi u Bosni. Treba vidjeti ko je izazvao rat. Nije normalno ovo što rade Kristijan Šmit ali i neki koji bi da Republika Srpska uzme sve. Šmit, normalno je bez saglasnosti srpskog naroda nisu mogli da proglase nezavisno. Pa kad poništi rezultate izbora u izbornoj noći. Dobro, sad ti, dakle... Pa ne, ja ti samo... Sada... Ja nisam za to. Ja sam za normalan dogovor. Ljudi koji žive u Bosni. Tako je. Ja smatram da je Srbija veoma odgovorna i da ima svoje interese u Bosni. Ja sam taj koji uvek... Imam ja svoje interese u Sarajevu. Imaš. Moram da oslobodim rodno mjesto. Imaš, pa oslobodim. Bolnicu Koševo. Da. Moram da oslobodim staru železničku stanicu. Moram da oslobodim Grbavicu. To su staze mog detinjstva. Dobro, gospodine Češlić, vi se sad malo šalite. Ma ne šalim se, nego ovo nema smisla ovakva rasprava. Zašto? Ja sam zato da govorimo isključivo jezikom činjenica. Pa sve vreme pričamo o činjenicama. Ma ne. I vi kako ne? Ma ne. Pa pričamo o Haškoj činjenici. Mene ste isključivo da istakne da. Zavisi iz kog vremena su činjenice. Naprimjer, ove činjenice iz 91. više nisu činjenice. Koje, naprimjer? Pa ovo, Bušu, brate, daj da, to nisu činjenice. Znači, duše, to sad zavisi. Gospodin Šešelj je podržao i Trumpa na izborima 2016. Slušaj, ma on izmišlja ovo. Ja uopšte nisam ulazio u ambasadu tada. Nisi ulazio, onaj Aleksandar Stefanović. Nisu te pustili, nego si bio pred ambasadom. Onaj Aleksandar Stefanović svojeručno u Valjevu održao konferenciju za štampu i ja sam išao samo tamo da ne bi nekog incidenta bilo. Ti si pošteno okačio billboard, čestitao pobjedu Trumpu, on je nosio Trumpovu majicu. E, jesam, demonstrirali smo protiv Bajdena u Beogradu. I ako pobedi Trump na izborima... Kad je Bajden bio kod Tomislava Nikolića u predsjedništu Srbije, mi smo demonstrirali protiv njega u majicama sa Trumpovim likom. To je istorijska činjenica, to je moja istorijska neka uloga koju će narod znati da ceni jednog dana. Pa onda, se dogovorite sa Trumpom oko Kosova. Meni je, bi bilo lakše s njim nego sa Bajdenom. Da mu nije ukradena izborna pobjeda. Kako je bilo da mu nije ukradena izborna pobjeda 20. godine, možda bi bilo sasvim sve drugačije. Vidio sam taj dogovor u Vašingtonu. Uh-huh. Ma ne, Vučić htio da se dočepa one lopke. Kad već pričamo o tome, izbori u Americi su bili pošteni, Čedo. Molim? Da li su izbori u Americi na kojima je pobedio Bajden bili pošteni? Kad se trpaju glasovi u poštanske sandučiće na hiljadu. Ne interesuje me izbori u Americi. Pa dobro, ali... Nikad me nisu interesuje. Aj, šta tebe interesuje da o to Mene interesuje Srbija, interesuje me ne dovršen posao za koji smo mi odgovorni. Meni je jako drago. Interesuje me normalna budućnost u kojoj naša deca treba da žive. Da budu prva generacija... Bez žiga genocidnog naroda na čemu. Da žive bez žigova naših prokletih grešaka kojih smo previše napravili. Sva naša i deca. Da ste češće u Bosni, vi bi vidjeli da je Srebrenica... Ja sam a što meni ne daju da odem u Bosnu? Da je Srebrenica prisutna u političkom životu. Najčešće kao izraz revolta
zbog nečeg što se sada radi. Gospodine Ivanoviću, ja zbog nečeg što nije urađeno. Znate, vrlo često sam u Republici Srpskoj. Pa i ja sam. Da, da, u Bosni malo manje. Vrlo potpuno. A što je pobjedno 3.500 civila strašno. U vreme rata strašno. U području Srednjeg Podrinja? Strašno. Užasno zločin. Strašno. A što je 5.000 Srba ubijeno u Sarajevu? Strašno. Što kazani ni danas neće da eksumiraju? A puni dan danas ubijenih Srba. To niko ne pomeni. Što je bataljon iz Kravice bio ispred Zbega? Kad su stigli do Han Pjeska, stigli su prvo vojnici, pa onda narod. Ko je išao do Han Pjeska, bre? Nasir Orlić. O čemu ti pričaš? Nasir Orlić. Do Han Pjeska? Do Han Pjeska stigli. Han Pjesak je svaki put bio čvrsto u srpskim rukama. Do Han Pjeska, tad je izašao Pelemiš, tad je Pelemiš izašao sa odredom. Gde je izašao? Izašao iz baze u Han Pjesku i naišli prvo na vojsko, onda na narod. Ušli u Kravice i to zlo koje su tamo našli, to se rečimo ne može opisati. Ali o tome Nasir Orlić govori. U radio vezi. Kaže, doći ću ti na Božić da prosudimo zajedno. Pa zato je oslobođen u Hagu. Dakle, Čedo, izvinjavam se. Gospodine Šešelj, pitanje za sve nas. Da li je, ako... A da ja prvi odgovorim. Ako može, ako pristanemo da, recimo, prihvatimo, poludimo u Srbiji svi kolektivno, pa prihvatimo da je u Srebrenici bio genocid, osim što ćemo sami sebe žigosati kao genocidni narod, a dakle, to nikako ne može biti genocid. Dakle, da li je to i relativizacija pravog genocida, holokausta, genocida u NDH? Da se zaista desio genocid. Da. Jel vi meni verujete da bi ja prvi potvrdio i prihvatio? Da se zaista desio. A verujem. Ali se nije desio. I to verujem na osnovu iskustva, ne na osnovu... Desio toga, se zločin streljanja ratnih zarobljenika. Strašan zločin. Između 1000 i 1200 je streljan. Među njima je bilo zločinaca. Ali nisu mogli biti streljani jer da im se ne sudi. Tačno. To je činjenica. Lažno. I jesam li to prvi javno rekao u Srbiji? Jest. Jesam li prozvao ko je bio direktno odgovoran na terenu? I to ali samo na terenu. I to, a Beara je umro i sve svoje tajne odneo u grob. Vi tad niste bili političar. Vi ulazite u politiku tek na protestima 96. 7. Ali tako? Pa ne, istina bio je, proverio sam jutros. Vidim da je Šešelj to zaboravio. Čeda se rodio kao policija. Dana posle zločina u Srebrenici, on je osudio zločin u Srebrenici. Nije se mnogo, u Srbiji se nije mnogo znalo za te događaje. Ali ne, on je kako prvi... Kako kad sam ja o tome govorio? Šešelj je prvi, desetak dana posle... Ja sam kao potpredsjednik vlade o tome govorio. 95. govorimo o 95. O 95. kao opozicionar ste govorili. Kad se to dešavalo... 96. sam govorio. 95. još nisam imao pojma. Nije se znalo mnogo. Da. Kad je Srebrenica oslobođena, ja sam bio u Gnjilanskom zatvoru. Da. Ja sam saznao tek 96. Onda 96, ali svejedno prvi ste govorili o tome i to ste sudili tada kao... Prvi sam govorio. To je, dakle, to je istina. Narod beži preko Drine u Srbiju, mi ih vraćamo pa ih pobiju tamo. Ma taj, pusti te priče, to... Ko je bežao u Srbiju pa ga mi vraćamo? To je... Ko? Ovi žepe što su prebegli u Srbiju, svi su pušteni da idu gde im je bila volja. Aj, pobijeni. Niko nije pobijen. Jeste, kako nije. I žepe niko nije bio pobijen. Primljeni su bili u naš vojni logor gore na Tari. Imali su hranu kako je vojska dobijala. Odnosno specijalne jedinice policije. Iz kanala Brusnice smo godinama vadili kosti. Gde ste vadili? Gde ste da vadili? Evo još jednu stvar da... Samo da se vratio mi na suštinu stvari. Dakle, na temu ove emisije. Genocida, meni je nekao, možemo li da se složimo da je genocida, čak sva trojica, ili svi mi ovdje u studiju, da je genocida možda u nekom smislu de jure možemo pričati, zato što je neki sud koji je politički sud presudio, ne možemo, ali de facto nikako. Genocida ni slučajno nije bilo. Imamo pravo da osporavamo presudu tog suda. A zašto meni, vi to, Jovanović, da to kaže? Ne, Vučićić, meni nije, ja nemam ništa sporno sa tim da neko iznosi svoj politički stav i kaže ja ne priznajem taj sud. To apsolutno nemam ništa. Ne, ja samo kažem, genocida nije bilo. Postoje stranke koje imaju takvu politiku, neka vode tu politiku. Izvinite što vas prekidam. Imate li vi bilo koji drugi argument, osim toga to piše u nekoj presudi, da je tamo bilo genocida? Pa koji je argument? Dakle, samo presuda. A za mene... Samo presuda. Izvini, mogu da... Mogu ja nešto da kažem? Za mene je pravna kvalifikacija. Tako malo. To je za mene ništa. Prema onoj muci koju sam ja tamo video. Kada? Pa kad svaki godine kad odem u Srebrenicu, otići sutra, to što vidiš tamo... Pa ti si pravi mučenik. To je užas. Isto je i u Bratuncu. Ma nema, vi kad pogledate te ljude, sad ne govorimo o Bošnjacima, Srbima, Hrvatima, Albancima, svako ko je tu nesreću... Ko je izazvao rat? Pa tu nema, tu tugu očinu. A ko je izazvao rat?
I zlo je zlo, nema ništa, nema ništa gore od toga. Meni je tako malo svaka presuda. Ali zlo je zlo, sudovi su doneli presude. Oni, nijedan sud, nijedan sud, sud, to, to što radi u Haški tribunal, pa u, njegu, u njegovoj definiciji, vi imate tako puno toga da bi ga za osporavanje. Čedomir, to je ad hoc sud. Da li vi znate? Mimo međunarodnog prava koje je važilo tada. A da li vi znate da Naser Orić ide u Potočare i objavljuje slike odande? Vrlo često. Znam da je. Pa čekaj, to normalno? Ma prelazi u Srbiju sa lovačkom puškom. Za mene nije. Za narod koji tamo dolazi. Koji gleda, koji jednim okom gleda. On je neko koji ih je branio. Tako što je se, masakrirao decu. Dok se taj, tako što je Baro Slobodana zaklao. Suči, kad se taj narod suoči sa kravicama. Tako što je sudiju Ilića zaklao. Tako dakle, će braniti. Kad se suoči sa tim, on zanemi. A gde je 25% Srba iz Srebrenice koji su pobijeni ili proterani 92. godine? Uoči rata je tamo živjelo 24.8% Srba. Moja, nemojte, pa moja, nijedan nije preživio. Pa moja Jelena je iz Mostara. U Mostaru nema Srba. Pa nema ih. Pa kojih je ostavio? Nisu Srbi krivi za to. Pa da ti kažem, znaš kako se to završilo? Tako što jednog jutra Perišić povukao vojsku u Nevesinje jer su se dogovorili Milošević i Tuđman, evo tebi Posavina. Nije istina. I koridor, daj nama dolinu Nije Neretve. Nije istina. Imaš lepo dokumentarni film. Jedna se povukla. Put Srba sa Neretve. Ko je snimio taj film? Put Srba. Snimio ga. Snimio Ma nije ga. Momak, istina. Momak Mostarac. Govorili su, ajde, a govorio je predsjednik odbora za Srbe van Srbije na promociji u Starom gradu. JNA se povukla zato što je naredio Savet bezbednosti da se cela JNA povuče do 19. maja 1992. Otišli su 15. juna. Ali 19. maja je bio rok da se povuče JNA. Pa podigli se, slušaj čoveče. Šta? Pa ne znaš šta pričaš. Ja ne znam šta pričaš. Ne znaš šta pa imao sam dobrovoljce. Pa nevesijska brigada bila na Mostaru. Povukla se u noći, otišla gore u brdo. Pa nije mogla sama da brani pa kad se jedna povukla. Sama? Nije mogla pa sama. Nije mogla. Mi dobili koridor. I izbila pobuna. Sam si govorio Miloševiću izdaji 95. godine. Ma to je drugo. Zato si uhapšen. Ma to je drugo. Pa nije drugo. Što se Zato tiče... Zato su se tad ponašali i ponašali su 95. godine. Nevesinskoj brigadi se pobunili muslimani u Podveležju iza leđa. Ma kako? I zato je morala da se povuče. Nemaš pojma o tome? Nemam pojma. Da ja kažem sad nešto o Srebrenici još, aha, da ne ostane nedorečeno. Prvo, kad je izvršen taj zločin streljanja, odmah su zatrpavani leševi i to nije se vodilo računa gde, negde u blizini mesta pogubljenja. A onda su se ti izvršioci zločina uplašili, pa su negde u septembru već počeli da prekopavaju i da ih nose u dubinu onog šumskog prostranstva. Šta? Tih sedam što je pobjelo njih 1000 dođe pa prekopava. Glavni oficir koji je time komandovao, on je komandovao i prekopava. Preko 20.000 ljudi. To su zaključni komisije koje je formirala vlada. Pusti da 20.000 ljudi 2005. sa mehanizacijom da prekopava Leše. Pa ne pričaj gluposti. 20.000 ljudi je učestvovalo u Srebreničkoj operaciji. Pa znaš li ti šta to znači 20.000 ljudi? A to je zaključak komisije Ma, vlade Republike Srpske. Pa jeste, pusti. To je izdajnička vlada Republike Srpske. Mikerevića i onoga Čavića, kako sam, Dragan Čavić i Dragan Mikerević. Pa dobro, i Dodik je to priznao. Dodik je sve to opovrgao. A opovrgao, pa to je tako. Jeste opovrgao. Morao je da prizna na silu, kao što smo im neke druge stvari priznavali. Ali oni su predali nadležnosti Republike Srpske centralnoj vlasti u Sarajevu. Nisu smeli da se suprotstave. To je izdajnička klika bila. Dragan Čavić i Dragan Mikerović. Ja, ako iko to zna, onda ja to znam. Dakle, dalje. Znači, oni su krenuli da prekopavaju te grobnice i da leševe sklanjaju dubinu šumskog prostranstva. I tamo su ih onda pomešali sa leševima poginulih u proboju. A kako su ih to pomešali? Edobre, kako pa to pomešali, pošto su već postojali grobnice. Njih sedam ide i kako njih sedam pa to radi? Pa nije njih sedam, nego bre. Koliko? Pa bila mehanizacija angažovana, bre, kamioni, lovokopači. Znači, tih sedam probisvita što je uslov pobilo hiljade ljudi, u ja među vremenu je dobilo čedo, mehanizaciju. Sedam je pobilo na Vojnoj akademiji Branjevo. A za ostale četiri lokacije se ne zna ko je pobio. A što se tiče Kravice, odnosno skladišta zemljoradničke zadruge u Kravici, tu je 20 srpskih policajaca dovelo 317 muslimanskih zarobljenika. 317. 317, toliko ih je bilo i toliko je tu ubijeno.
Je, ajde ti izmeri tamo, jesu li ko sadine nagurali 1200, jesu li kao sadine nagurali možda u skladište u kraju? Jesu. Eno, još se vide i tamo konzerve. Ali ja moram sadine da kažem, samo ne stajem reći u stranu. I šta se onda desilo? Podatak iz istrage, iz upravite istrage o kojoj ste vi govorili. Bila je vrlo relaksirana atmosfera. Mnogi su se Srbi i muslimani poznavali. Raspitivali se uzajamno za rodbinu, za prijatelje. I svi su bili pod svešću da će ti muslimani biti razmijenjeni. Trebalo je da idu u centar policijski na Jahorini i odatle da bude razmjena prema Sarajevu izvršena. I onda kad su ušli u skladište u Kravici, jedan musliman je ščepao automatsku pušku srpskom vojniku Krsti Dragičeviću, ubio ga i uperio pušku u ostale. Komandir je priskočio, uhvatio za cev i okrenuo u vazduh. Celi rafal je ispaljen i komandiru je spržen dlan. On je išao u obližnu ambulantu da mu kažu prvu pomoć, a ovdje je nastala napeta atmosfera. 317 muslimana, nas tam 20 naoružanih Srba. I onda kad Krstić radio vezom, razgovara i kaže jeste poslali paket. E, to je radio veza bila sa Bearom, nemoj da mešaš stvari. A, da. To je opisano u presudi generalu Krstiću, bre. On je zvao Krstića. A, da. Jer ima probleme sa paketima, treba mu ljudstvo. Jeste, da. Trebala mu je vojna policija da obezbedi toliko zarobljenika. Paket. Ali vojna policija nije učestvovala u streljanju. A što paket? Što ne kaže jedan zarobljenik? Pa tako se kaže paket. Moramo još jednu stvar. Vi ste... Šifrovano se razgovara. Ja tebe kad bi negdje slao, ja bih rekao poslao sam ti paket. Gospodine Šešelj, jeste vi vidjeli Bear u Hagu? Niste bili u istom? Jesam. Je li istina, jutro si govorio gospodin Tomo Kovač o tome da nije komunicirao ni sa kim od Srba? Da je... Ma jeste, nego on je jedan čudak. Ja iz početka s njim nisam nekoliko godina govorio, jer je ubio naša dva dobrovoljica u Kumboru, kod Hercegovine. U onoj zasedi na... Da, ubio ih iš, malte ne šista mira, kao uvredili ga nešto. Ali onda smo progovorili nakon mog štrajka glađu, pošto je on bio jedan od potpisnika te peticije protiv uprave zatvora i Haškog tribunala zbog mog štrajka. Ja sam organizovao banket za sve te koji su potpisali, pa sam morao njega pozvati. I onda smo nekoliko, 2-3 godine kao normalno razgovarali, ali uglavnom on nikad o ratu nije hteo ništa da priča. Jeste pokušali da ga pitate nešto o Srebrenici? Ma ne, on izbjegava svaki razgovor. On je pričao, on je pomorac, pričao je koliko koji brod ima brzinu, koliko bofora, kako se ponaša u određenim situacijama. Otprilike na te teme. Ili nešto drugo što bi on čitao. Ali, čudak jeste bio. Ali nije pričao ratu nikako. I nikome, koliko ja znam. I do kraja je čutao. I ostaće misterija uopšte kako je doneta ta odluka do kraja. Ne zna se. Međutim, i Komisija Republike Srpske i Haška istraga nije utvrđena. Imali smo podatak da je Francus jedan diplomata, izvinite, čije sam sudija, ja ime naveo. Sudija Patrisa Niambe tvrdi u svom izdvojenom mišljenju koje je objavio Haški tribunal da Ratko Mladić apsolutno nije znao za... Pa mi u Beogradu to vreme. Imaš Krstića koji odbije... Kad se desilo streljanje... Imaš Krstića koji odbija da postupi po Mladićevom naređenju napadne Srebrenicu. Ne, pričamo o nečemu drugom. Ko je odbio? Krstić. Imaš Pelemiševo svedočenje. Krstić nije odbio da napadne Srebrenicu, šta priča? Imaš Pelemiševo svedočenje koga Mladi šalje kod Krstića, Krstić neće. Jer su 93. godine to radili, praktično zauzeli Srebrenicu pa se vratili. Tako je, pa ih Francuzi vratili. Da. Krstić neće. Vratio se u štab, nema nogu. Zrinski korpus je oslobodio Srebrenicu. Na kraju Krstić nevoljno, na Mladićevo insistiranje, izdaje naredbu. Pelemiš prvi ulazi u Srebrenicu, ne, bez borbe. Pa Pelemiš uopšte nije bio pod komandom Zauzimaju, Krstića. Uzima neki. Ali Pelemiševa jedinica je bila samostalna. Nije pod komandom Krstića. Pelemiš po nalogu Mladića ide kod Krstića. Pelemiševa jedinica je bila pod komandom Peca Salapure. Dakle, nije pod Krstićevom komandom. Nema dokaza da je Ratko Mladić znao za zločin. Ma, bio je u Beogradu u to vreme. Nema dokaza, molim. Bio je u Beogradu, imao niz susreta sa stranim predstavnicima u Beogradu. Evo, ja ću vam pokazati... Bio nekoliko dana u Beogradu. Ja ću vam pokazati 15. juna... Šta imaš da mi pokazuješ kad to zna najbolje? 15. juna 2021. godine mi smo objavili kompletno izdvojeno mišljenje, preveli Haški, ovo je Haški dokument, preveli ga, ni slovo, ni zapetu nismo promenili. Preveli ga sa engleskog na srpski, preveli ga zapravo sa hrvatskog na srpski, pošto je objavljen tamo na hrvatskom, i tu gospođa Priska Matimba Niambe
Haška sudija, nije bio na hrvatskom, bio je na ijekavskom srpskom izboru. Izvinjavam se, bio je na hrvatskoj verziji srpskog. Ma nije hrvatska bila verzija. Srpsko, nije važno. Bio je i ijekavski izgovor kojim govore da, Srbi u Bosni. Priredili ga mi na srpskom i pustili, i tu piše, gospodine Jovanoviću, da nema ni jednog dokaza, predsjedavajuća žalbenog veća, nema ni jednog dokaza da je Ratko Mladić znao za dešavanja u Srebrenici nakon 11. jula 1995. godine. Bio piše, u Beogradu, Puško. Da, da. Dokazano, u Kagu dokazano. Čekaj, sedi, da je bio u Beogradu. Deli bombone u Potočarima. Dobro. To je delio odmah nakon... Vučićević. Da. Od nema dokaza. Dobro. Delio je 12. jula je delio bombone i čokolade. Znači, on je u Potočarima. Gori. Gori Srebrenica, gori sve do Tuzle. Ma šta je gorelo kad uopšte ništa nije zapaljeno u Srebrenici? Srebrenici nije bilo borbi. Ja ti govorim o borbama. Ma nije bilo borbi uopšte u gradu. Znači, gori sve od Srebrenice do Tuzle. Kolona od 40-50 hiljada ljudi. Koliko? Se probija. Koliko ljudi? 40-50 hiljada. Nema. Izbjeglice, sve što je bilo. Kompletna 28. divizija. Sve. A odakle vam te brojke? Da li si ti normalan? U haškim dokumentima se navodi... 10.000 vojnika bilo u Spotrinu Tuzli. 12.000 vojnika je... Pa 10.000 je uspjelo da se probije. Ali po haškim... I poginulo 5.000. Po haškim dokumentima... Ma nije 5.000 poginulo. Gospodin Ivanoviću, po haškim dokumentima 12.000 pripadnika 28. brigade je krenulo u proboj zajedno sa... Između 12 i 15, kako koji je pobudili? Oko 5.000 civila. Citiram. Dobro, znači 20.000. Pa nije ni 20... Da, ali ste rekli... Ma koji 5.000 civila? Srebrenica ljudi. Ni jedan civil se nije probijao prema Tuzli. U trenutku pada Srebrenice, kako oni kažu, nije bilo, i po muslimanskim izborima, Naser Orić kaže da ih je bilo oko 30.000. Jer je veliki... Bilo 30.000 ukupno u Srebrenici. Ko? Pa gde su ti ljudi? Kako, koji ljudi? Pa eto tako, on kaže da je bilo 30.000. Pa da, pa gde su? Pa gde je bilo 30.000? Pa gde su? A to Naser Orić kaže. Pa dobro. Naser Orić, masovni ubica. Ukupno je Moskovni bilo 40.000 u Srebrenici. Reći ovdje njemu da evo, je sam 40.000. I civila i vojnika. Ma ne pre rata. Pred izlazak iz Srebrenice procenjuje se 40.000 da je bilo. Dobro. Od toga je 30.000 bilo u Potočarima. Dobro. Znači, 10.000 je krenulo u proboj. Dobro. A svi haški dokumenti govore između 12.000 i 15.000 da je krenulo u proboj. Da, pa to kažem. Dakle, već se tu laže. Možda su oni malo slagali, a ovi koji kažu... Od tih 30.000 iz takozvane, ne iz takozvane, nego iz holandske baze u Potočarima, dakle, šta je bilo sa tim ostatkom? Svi su izašli, možda je 100 streljano po spisku, jer je vojna policija tražila zločince po spisku. Dobro. I oni su streljani i u svim haškim presudama, Vučićević, uključujući presudu Beali. Dobro. Oni se tretiraju kao situaciona ubista i ne ubrajaju se u broj žrtava genocida. Vučićević sahranio se... Tako zvano genocida. Aj, sahranjuj opet. Došao mi je brat. Imaš li sutra dobro nešto da sahranjuješ? Sahranio sam sa njim momka od 12 godina. Šta je bili vojnici, nisu bili vojnici. Niko ispod mlađe nije bio ispod 16 godina. Kao najgori ološ. Ko? Ljudski. Razdvajali smo muškarce od žena, braću, očeve. Uvek se u ratnim uslovima razdvajaju muškarci od žena i žene, djece. Žene u autobuse gurali sa decom, vozili za Tuzlu. A ovo sve drugo pobili što smo stigli. Eto, to se desilo. Žene su radosno ulazne sa decom u autobuse i niko ih nije ugurao. Nismo baš... A u svakom, vešale se, vešale u svim ratnim uslovima... U svim ratnim uslovima odvajaju se zarobljenici od žena i dece. Zločin je nepobitan i niko ovdje neće, niti je iko rekao. Ja nisam vidio da neko kaže nije bio zločin u Srebrenici. Pa bio je zločin, dakle, streljanja ratnih zarobljenika. Nije bio genocid. Čedo, nije bio genocid. Prosto nije pa bio genocid. Pa ne mora da... Meni nije potrebna neka... Greška je što mi... Neka reč u Hagu. Za mene, da smo mi priznali... Genocid. Kako da priznamo genocid? Ne, da smo priznali taj zločin. Da ne slavimo one koji su za to odgovorili. Zločin smo priznali. A jer mladi zločinac? A koga slavimo? Jer mladi zločinac nije. A ko je zločinac on? Nije zločinac mladi. A ko je zločinac? Ljubomir Beara, naprijed. Ljubomir Beara. Tako je. Pa čemu je on je donio odluku o streljanju. Pa ko slavi to? Što se kriju? Čedo. Ko je odgovoran za Sarajevo 1600 djece ubijenih u Sarajevu? A ko je odgovoran za 30.000 Srba ubijenih u Sarajevu? Pa gde? Kako 30.000? A koliko naći gde su 30.000? A koliko ih je ubilo? 5.000? Pa gde? Koga smo optužili? Čedo. Za, ubijen... za Kazare, na primjer. A za Kazare? Da. A zna se ko je odgovoran? Čedo. Sude im. Čedo. Sude im još. Ti si zločinac zato što govoriš gluposti, a ja sam zločinac zato što te slušam više od sat vremena. Jel Hag sudio nekome za zločine u Sarajevu? I zašto nije?
Nije ni Srbima, nije ni Srbima, ni Bošnjacima. Da, da, a zašto nije? Nije ni Srbima, ni Bošnjacima. Kako nije Srbima sudio? Nije. Jer su osuđena dvojica komandanata. 1600 dece Vučićević. Je li suđen general Stanislav Galić? U Sarajevu. Je li suđen general Milošević? 1600 dece. 1600 dece, kaže gospodin Ivanović, dece ubijeno u Sarajevu. Deca su ginula sa obe strane. Kao što su naši snajperisti. 1600 dece u gradu. Tupi na muslimansku stranu, tako su njihovi tupi na našu stranu. Aj ne pričaj gluposti. U Sarajevu je 1600 dece poginulo. Ajde, ne pričaj gluposti. A moram još nešto da vas pitam. Znači, neću da ti kažem da je neko sada hteo, da je svako dete ubijeno tako što neko dete hteo da ubije. Ali pri tim samo možemo da zanemimo i da... Baš kao što bi neki drugi trebali da zanemimo na Srbiju. Tačno! Nad masovnim silovanjima, nad javnim kućama sa Srpkinjama, nad Kazanima, zar ne? Moramo da sagledavamo zločine na obi strani. Na srpskim svatima, na baš čaršiji. Tačno! Ali ja neću da budem kao oni koji čute. Ja ne prečutim ništa. Ja bih mnogo voleo, gospodine Ivanoviću, da vi ovo kažete kad odete u Sarajevo ili ne. Kažem svakome ja to. Ceo život govorim. Šta sam rekao, niste čuli. Gospodin Jovanović, ja bih mnogo voleo da on ovu rečenicu posljednju kaže i kad ode u Sarajevo, i kad ode u Bosnu. Ma ne smije, kakvi? Kažem. I oni kakvi, to čuju, i oni sami veliko merito misli. Ja bih rado odšao u Sarajevo, ali moj ne daju. Moj prijatelj Željko Komšić je izvukao borca Vojske Republike Srpske. Ma nemoj. Svoju krv mu dao da bi preživio. A gde se to borio Željko Komšić? Šta pričaš gluposti, bre? Teško ranjen kao komandant jedinice u kojoj su zajedno ratovali Srbi i Hrvati i Bošnjaci. Da, da. Borio se za bratstvo i jedinstvo. Teško ranjen. Nije to ga Hrvati ne podnose, što niko neće da glasa za njega. Pa niko nije želeo. Žena Bošnjakinja. Mimo gene kontrolišemo. Kakve gene? Sve su to srpske gene. Izvukao teško ranjenog srpskog borca, odnog na rukama u bolnicu u gradu i dok mu krv nisu dali. I muslimani i katolici u Bosni su Srbi. Samo su dva donora bila u tom trenutku te krvne. Što ti nisi išao? Jedan nije hteo da da, drugi je morao. A što ti nisi išao da mu daš krv? Humanih primjera je bilo sa svih strana. Jeste, ali Sarajevo je druga priča. Samo sam ti rekao jedan primjer. 1600 dece. Nisam rekao 1600 bošnjačke dece, hrvatske ili srpske. 1600 dece. I sa srpske strane. I sa srpske strane grada. Sa srpske su sigurno stradali isto dece. Tako je, tako je. Samo ja mislim da oni nisu u popisu ovih 1600. To je plus još. To je još gore. Samo to niko ne pominje. Neki Srbi, pa imaju tih 1610 nekih Srba. Ja ti govorim u zoni u kojoj je bila Federacija Bosne i Hercegovine. Još jednu stvar da vam ispričam, vrlo važno. Ajde. Između Zvornika i Sapne. Između Zvornika i? Sapne. Aha. Sapna je sad opština muslimanska, a pripadala je opštini Zvornik pre rata. Nalazi se selo Osmaci. Pored Osmaka nalazi se lokacija Snagovo, gde ima velika jama u kojoj je otkriveno skoro 1000 kostura. I muslimani su požurili odmah da saopšte da su to isto streljani njihovi vojnici i odneli su 7-8 kostura u Tuzlu, nikad ih nisu vratili, ali se dokazalo da je reč o streljanim četnicima negde 45. godine koji su se iz Srbije probijali, koji su bežali pred partizanima, koji su pokušali da se izvuku iz Jugoslavije. Skoro 1000 ih je tu streljano. Oni su hteli i njih da uračunaju streljane muslimane. Svi muslimani koji su poginuli od 92. godine na tom prostoru, pa čak i na nekim drugim prostorima, svi se sahranjuju sada u Srebrenici. To je, moram da kažem, istina. Ali, otac Emira Suljagića poginuo u Zvorniku februara 1992. na Mezariju. Ti da poznaješ tog čoveka i da znaš priču, ne bi to pričao. Znači, poznajem Emira Suljagića, ali smo se napisivali na Twitteru. Vrlo nevaspitan čovek koji psuje i odmah pobije četničku majku. Ali da ga poznajete... Čeče, polako. On meni psuje četničku majsku zato što sam ga pitao da li je istina. Pa nije mi uživo to rekao, nego preko Twittera. Pitao sam ga samo prosto, da li je istina da ste vašeg oca koji je poginuo u ratnim operacijama kod Zvornika, februara 1993. sahranili u ovome... Da mogu da pređem preko Dine, ja bih išao tamo pa da vidim neka meni opsuje. Ali slušaj da ti kažem, opet moram... Kakve sad to veze? Ja idem sa opsom. Toliko o gospodinu Suljagiću. Slušaj da ti kažem opet. Velikom gospodinu, poznacimo navodim. Memorialni centar u Potočarima je mesto gde se sahranjuju
ne samo ubijeni 95. godine. Što to nigde ne piše? Piše. A ne piše? A kako da zapišu video? Ne piše, laže Čedo. Piše na svakom, kako da ode na svakom Mišanu ti priča. Piše na svakom. E, stoji tamo da je ubijeno 8000 u 95. godine u operaciji. Otac Emira Suljević je sahranjen kao ubijen u Srebrenici. Piše, piše u zvaničnoj evidenciji na portalu, dan danas stoji. Nema laži, nema prevare. Proverite, evo ako lažem, tu meseci. Dakle, piše ovaj, ubijen u Srebrenici. Kako oni kažu, mučenik, ne znam, šehidna, tako. Dakle, piše. On, nije, da... on, čovjek, on je čovjek poginuo ranije. Tako je, i... sahranjen je kao da je streljan u Srebrenici i, 95. Oni su sad i drugi ljudi su sahranjeni, puste, to je greh pred Bogom. Puste, pa greh je pred Bogom i lagati. Emir nikad nije, on nikada nije rekao, on nikada nije rekao da je njegov otac, da je njegov otac žrtva 95. Svaka zloupotreba... To piše na portalu koji on, gde je on direktor. Svaka zloupotreba Leševa tebe ste nekrofilija. Suljo Suljagić, otac Emira Suljagića, piše njegovo ime. Znaš li Čedo šta je nekrofilija? Znamo, znamo. Ne zna Čedo. Mnogo je, meni je ovaj, javljuju mi ovi iz režije, probili smo sve ovaj, dosadašnje statistike. E, moram ja na te jednu rečenicu da kažem. Dobro, samo da kažem, mnogo je značajno ovo da se razgovara. Da razgovaramo i kad imamo potpuno da uradimo. Neka. I kad a ne mene ste ovamo izolovali do duše u vrlo lepom društvu mi smo vas i niste mi dali da govorim. Vi ste govorili, izmerite vreme. A sad ja, gospodo, u vaše ime i u svoje ime čestitao junačkim srpskim borcima koji su na sutrašnji dan oslobodili srpsku Srebrenicu. Pelemiš. I Pelemiš. Pelemiš nije učestvovao u streljanju. Nije. On je stradao oteo, je u nesreći. Oteo je... Bov. Ne, nije Bov bio... Sleteo s puta. Nego transporte holandskog batolja. A to se zove Bov. Nije to Bov, je ovaj naš Bov. Nemoj da pričaš gluposti, Čedo. To je skraćenje. I nije znao dobro da vozi i sleteo je negde s puta. I bio je teško povređen. I otišao u Beograd na lečenje. I u vreme tog zločina on nije bio na prostoru Srebrenice. A iz njegove jedinice je bilo samo 8 ljudi angažovano. Jedan je učestvovao u streljanju, to je onaj Cvetković. On je bio vozač i išao je da gleda svinje od 400 kila na vojnoj ekonomiji Branjevo. On je pobegao bio za Izrael, Izrael ga isporučio, ali je oslobođen na sudu u Sarajevu. Ovi 7 su streljali, jedan je osuđen u Hagu, a 6 je osuđen na sudu u Sarajevu. Za druge lokacije ni u Sarajevu niko nije konkretno osuđen. Jer ni do danas se ne zna odakle su dovedeni ti egzekutori. A egzekutori nisu bili pripadnici ni zvojničke, ni bratunačke brigade, ni uopšte Drinskog korpusa. A nije svakakav ološ se tamo sakupio. Imamo mi... Doveden sa strane. Pa je, s koje strane? Pa možda i sa tvoje strane. Pa evo iz Hrvatske. Ti si mobitel da se druži sa ološom. Odakle su ovi škorpioni junaci? Škorpioni? Da. Škorpioni su pa iz Srbije, nažalost. Pa nisu škorpioni streljali u Srebrenici. Oni su pokupili 5 zarobljenika usput povezli i pobili u Trnovu. A gde je to? A Trnovo je 140 km udaljeno od Srebrenice. Pa kako s druge strane Sarajeva. Pa kako su stigli tamo? Pa njihovim kolima. A odakle im iz Srebrenice? Pa pokupili usput. Stopirali. Da. Pokupili usput. Da. I to je strašan zločin. Samo možda niko, im je neko prodao. Ali niko ne treba da kaže, niko ne pokušava, gospodine Ivanoviću, da nije bilo zločina i niko ne pokušava da amnestira Srbe za zločin. Ja ti pitan, koji je odgovor za te zločine? Odgovor su ti i ono koji su... Ti si odgovor. Je odgovor Milošević? Za razliku? Nije. Pa nije Milošević. Kako nije? Odak su škorpioni došli? Pa dobro. Pa to su poslu uradili u Podujevu. Dobro. Čekaj. To su u Podujevu uradili poslu. Škorpioni su došli iz Dželetovaca. Dakle, a ne i Srbije. Ivanoviću, gospodine Ivanoviću. To su pogledu uradili posao. Gospodine Ivanoviću. Prema našim građanima. Pa takvih primjera možemo da nađemo i sa bošnjačke strane. Čekaj. Ja ne kažem da ne možemo, ja ti govorim. Čekaj. Ja ti govorim o našem. Ovo je u redu što... Jer Milošević je odgovoran. Pa dobro, Karadžić je odgovoran. Mladić je odgovoran. I Franjo Tuđman je odgovoran. Pa i ti si Izbegović odgovoran. I ti si odgovoran. I nas, ili Gotovina odgovoran za vas. Ja sam u ovom ratu sprovodio tvoju nekadašnju politiku. Strašan zločin u Oluji. Ti si bio veliki Srbin, pa te nešto da je država odgovorna za ovo. Da, dobro. Čedo. Sada se kod mene. Ti si nekad bio veliki Srbin. Da li je Oluja strašan zločin? Kako nije? Kako nije? Pa što ne progovoriš malo o Oluji? Ali to je malo više genocid nego ovo što se dešavalo na drugoj strani. Koje? Pa etničko čišćenje. Oluja.
Znači, bombardovanje, nije genocid, bombardovanje na Petrovačkoj cesti. To je onako bratski, to je bratski zločin, to je bratski zločin dva zlikovca Tuđmana i Miloševića. A dobro, to je teorija. Kako može Milošević biti kriv za to? Tako lepo. Što je pobijeno 2000 civila? A šta si o njemu tada pričao? Jel pobijeno 2000 civila? Što te uhapsio tada? Šta? Što te uhapsio tada? Kad? Ta 95. godine kad se to dešavalo. Da ne sme tam kod predaje Krajine. Čemu? Ko te uhapsio? Milošević. A ko je predao Krajinu? Režim iz Beograda i režim sa Pala. Čekaj. Dva režima su predala Krajinu. Je Milošević predao Krajinu? Nije samo on. Nego, je li on? I on. A ko je drugi? Ko je drugi? Je li to Karadžić? Pa, jedan od njih. Pa čekaj, rekao si, nije samo on, a sad kaže jedan... A ko je prvi progovorio? Republike Srpske. A ti si progovorio i si... Nijedan metak nije bio ispaljen. Ti si progovorio. I kad je padala Krajina. Ojo, ajmo da se vratimo. E, a ko je pustio Hrvate? Ko je odgovoran za to? Da dođu na Dinaru. Ko je predao Grahovo? Da dođu iza leđa Kninu. Pa ko? Pa Milošević. Pa nije sve Milošević. Nego ko? Malo i Karadžić. E, dobro, tako znači. Jer bio zločinac tada. Ko? Milošević. Pa je to zločin? Pazi jednu stvar. Kad izaš narednu vojsku da se povuče da ostavi narod. Nikoga grđe od mene nije tada napadao, nisam rekao da je zločinac, ali ja sam ga nazivao izdajnikom. Kako su činjenice istorije? Sad ja treba da brinem brigu, Tuđman treba se brinu u Srbima, kad ih Milošević prodao. Ja ne smanjujem njegovu odgovornost, baš naprotiv. Ali ja, da bi mogu da pričam o Tuđmanu... Neka ih je recimo i prodao, to ne opravdava zločine. Jezive ne opravdava, apsolutno. Jezive zločine. Ne opravdava. Na starci. Ne opravdava Petrovačku cestu. Tako je. Tim pre. Nikad se neću složiti sa tim. A vidite, Hrvati odbijaju da sude. Kad su Srbi ostali bez obdane. Odbijaju. A mi sudimo svima. Mogu, kad smo krvavi do lakata. A mi sudimo svima. Kad smo krvavi do lakata. Pa, znači, zato pričamo pravo i pravdi. Mi smo daleko pošteniji od svih u regionu. Zato pričamo ako pravo i pravdi. U odnosu prema zločinima, koji su činjeni u naše ime. Ali Krajina je predata, to je činjenica. Izvini, ako ćemo o odnosu prema 90. godinama, srpsko društvo je mnogo otvorenije. I u Srbiji su od 90. Izgovorene rečenice koje su nezamislive i u Sarajevu i u Zagrebu. Tako je. Tako je. Vi nemate, vi u Saboru ili u parlamentu u Sarajevu nikad niste imali stranku kao što je LDP u Srbiji. Istina. Niti političara. Da je blago njima. To je tamo blago njima. Niti političara. Za to kako oni gledaju, ali ja to ne pravdam. Ja to razumem. Oni jednim okom gledaju na to vreme. Da. Jednim okom gledaju. Zbog toga što su oni krvavo platili to što danas imaju. Istina. Nama su se topili zamrzivači i prekinut je maraton sa televizije Politika. I odmah su zakukali. Milošević potpisao i on nije bio za to. Jedini. Kad su zamrzivači topili, kad su nam bacili grafitne bombe, ne bombe, nego grafitne bombe, da nemamo struje 24 sata, dakle, okrenuli tenkove, digli tri prsta, ostavili narod i rekli da smo pobedili. Dakle, vi biste 99. išli do kraja, da pređemo na tu temu, sami ste pobedili. 99. Nikada je ne bi bilo da se sejate. Ali da je bilo, nikada je ne bi bilo. Ali da je bilo, a da li bi branio svoju zemlju? Da. Da li bi branio? Uvek bi je branio. Što Đinđić nije branio? Uvek bi je branio. Što je pobedio? Ali 99. godine se nije branila Srbija. 99. godine smo mi izgubili, bili unapred osuđeni na poraz. Jer nije bilo drugog... Nije bilo drugog epiloga za tu ludu politiku koju smo vodili. Pa zašto je Đinđić podržavao bombardovanje? I svake čast tim junacima. Zašto je Đinđić podržavao bombardovanje? Ginulo se, onako se, najčešće u srpskoj istoriji ginulo. Zašto je Đinđić podržavao bombardovanje Srbije? Poslali martovsku klasu na Košare, pa onda poslali 463. Najbolje što smo imali. Da izgine gore sa tim momcima, da odbrani i pastruke Košare, dok se pljačkalo njima iza leđa. Dok se pljačkalo njima iza leđa. Ko je pljačkalo? 700 krivičnih prijava je Sreten Lukić podneo protiv srpskih policajaca. A toga uvek ima, kad se to dokazuje. Ja ne opravdavam pa, to posle... i nisam rekao da to bio jedini rat u kojem se pljačka, ali je sramota to. Ali je sramota to što su uradili. A zašto je Đinđić podržavao bombardovanje Srbije? Nikad nije podržavao bombardovanje Srbije. Nikada. Jeste. Ne pričaj gluposti. Podržavao je što u agresorske zemlje. Nikada nije. I tamo rekao, još malo bombarduju te i Milošević će sigurno popustiti. Dok je bio živ, on ti je zatvarao usta svaki put kad bi to izgovorio. Sedi se emisije u Jagodini. Pa sam ga sasvio tamo. Jeste, da, kako da ne.
Kako da ne? Posjetite nas, šta je to bilo? Ja sam... Pa bio duel tamo, pa posle tog duela... Nije mogao vrata da nađe. E, zamalo Vučić da istuče ovde, Đinđića. Ko što je ovde sada počeo da muca? Kad smo krenuli od Miloševića... Ma ja mucam stalno, bre! Kaže, znači, ja krivi Milošević za Krajinu. Pa, nije samo on. Rekao, koji još kriv? Ovi sa Pala. Pa koji sa Pala? Pa znači, njima prvo da se obratimo. Znači, prvo njih da pitamo gde su na Srbiji u Krajini, pa onda da pitamo Tuđmana. Krajina je predata, tek istraga treba da utvrdi koje se vratimo. Ko je predao? Ljudi. Režim iz Beograda i režim sa Pala. Tačno. Sve termine smo probili, samo da se vratimo na ovu temu. I ni bi onda da Tuđman brine naše brige. Ja se slažete sa mojom čestitom junačkoj srpskoj vojsci koja je oslobodila na sutrašnji dan srpsku Srebrenicu. Dobro, to ste rekli. Dobro. Bez ispaljenog metka. Evo dakle, ovako. Da se vratimo na osnovu temu. Kamo sreće da nikad nisam slušao tamo. Da li je u Srebrenici bio genocid? Ja kažem, nije, jer de facto nije. Da kažemo, sudske presude su jasne. Ma koja sudska presuda? Što ih pre prihvatimo, bit će prostor za neki normalan život. Ako ih prihvatimo, šta će ostati od nas? Ostavi našu decu da šta će, ako ih prihvatimo, šta će ostati od nas, gospodine Ivanoviću? Ostaće. Šta će ostati od vaše dece, od moje dece, od naše Srbije, ako prihvatimo da smo genocid? Ostaće nevinost. Niko ne kaže sačuvao nevinost. Niko ne kaže što da brani. Što da brani Bearu? Šta on govori o Bearu? A zašto bi mi branili Bearu? Što da ga brani? Pa to je zločin. Pa je li on osuđen za genocid? Pa jesam ga ja branio. Jel osuđen za genocid? Jel osporio što je u presudu za genocid? Da. Nije pa bio genocid. U delu za genocid. U delu pa za genocid. Kriv je za streljanje zarobljenika, ali nije za genocid. On je kriv za ratni zločin. I desilo se strašan ratni zločin. I neko odgovara za taj ratni zločin. Ali to nije genocid. Čedo, ti imaš, ja moram tvoje pameti da dam priznanje, imaš jednu vijugu više od kokoške. Nemojte, ljudi, da idemo na kraju. Hvala vam što smo pokazali, između ostalog, Srbiji da možemo normalno da razgovaramo. Da možemo tolerantan dijalog da vodimo. Pa ne, ali normalno da razgovaramo čak i kada se potpuno ne slažemo. Šešelj i Tuta zajedno. Pod ruku se. Tuta je umro, nemoj sad. Pa dobro. Da. Sad. Dobro, ali zaista mislim da je značajno smo razmenili mišljenja, naročito u oči sutrašnjeg dana i ratni zločin niko u Srebrenici, niko apsolutno ne negira. Pitanje je samo zašto nas... Kad god budeš želeo, možeš tamo da odeš, mogu ja da odem se... Evo ja ne mogu, ne daju. Pa najbi te nija pustio. Pa ja mislim, znam. Ja mislim da me... Ti si istaknuti demokrata i liberal. Direktor memorijalnog centra mi je psovao četničku majku, imam... Ne mogu da... Imam tamo Twitteru, kako da odem tamo? Kako da odem tamo gde mi psuju četničku majku? Bratovcu sam bio. Ja ti... tamo su naši na vlasti, otiđi pa mu razbij njušku. Vojo, da budemo ozbiljni do kraja. Ovo ja ozbiljno mislim. Dobro. Ksenija, ćemo da izvini što smo vas... Ništa. Aci, Kseniju smo potpuno... Ali bilo vam je zanimljivo. Ne, jes. Bilo nam je zanimljivo, slušali smo, da. Bilo mnogo zanimljivo da njih dvojica nisu bili. Pa doći ćete vi kod nas. Vi ste kod nas dežurni. Da te Nane objasni. A imao si prilike, ti kažem, 15 godina ste nastupao sam, ono... Do duše, ovde u Informer TV-u nastupali ste sami i vi, gospodine Ivanović, i vi, gospodine Šešelj. Je li istina? Viš da sam ja demokrata. Jeste. A ti kažem, ja nisam... Ne, i sva... Ja nisam kao ovo vojna opozicija. Tako je. Koja vojna opozicija? Koja moja opozicija? Ovi što šetaju subotu. A što vojna? Koja moja opozicija? Oni u Srebrenici misle to što misli on. Pa nije, Boga mi misle ono što mislite vi. Samo misli Dobrica i ne dajemo Beograd. Na primjer, Dobrica, ne dajemo Beograd, Ćuta, Marinika. Kako Ćuta, Marinika tamo drži? Marinika potpisivala rezoluciju. A šta kaže Đilas? Pa isto to što i Marinika. Kako kaže? Pa i on, pa kako, pa on rekao na N1, on rekao na N1 da je bilo... Nije bilo u toj partiji tada, tada je bilo sa Živkovićem. Ne, ne, dobro, ali sad Đilas kao predsednik ove SSP kaže da bio je genocid. Ista formulacija koju vi koristite, isto, bukvalno isto. E, pa to je dobro. Eto, to je presuda i mi moramo da poštujemo presudu, pa šta? A dobro, to je mogla da presudi, presuda je mogla da presudi da je danas januar, pa nije januar, nego jun. Čekaj, to nisu glasili, oni su pisali rezolucije i rekli šta misle. Mogu li ja nešto da kažem? Izvolite. Ali da mi ne upadate u reč. Pa nećemo, nego... Sad su rekli, pre dve nelje su rekli, ono što je rekla ona Božička, rekao i Aleksić. Dobro, ne znam tačno o čemu pričamo. Pa o Srebrenici. Šta je rekla Božička o Srebrenici? Pa da to nije genocid, osporila presudu, isto to rekao Aleksić, tako da tamo... Dobro, ali samo Aleksić, samo ti dobrovoljni davaoci tuđe krvi, samo ti lažni veliki Srbi, ovi drugi, svi,
Svi, od Đilasa, Marinike, Ćute, Mute, kako lažni? Kako su oni lažni? Lažni veliki Srbi. Pa tako što su pokazali su koliko su veliki Srbi kad su bili na vlasti. A što ste ih slali, što ste ih slali u New York da nas predstavljaju kad Kojih su lažni? Kojih je slao? Pa zajedno smo ih slali. Mi građani Srbije ja smo ih slali. Slao. Slao ih, nije Voj tad bio u Hagu. A da, to su, ali mi smo tada glasali tako i oni su bili na vlasti. To su, ne mi, ti, ali većina. To su ti Vučićevi potezi od kojeg ga posle boli glava. Kakve veze ima Vučić sa... Kako nema, poslao Jeremića, poslao Jeremića s 15 miliona dolara. Jeremić je pre 2012. Bio spremio 50 miliona, pa je to smanjeno, taj budžet. Dakle, on je izabran za to, kako je govorio predsjednika sveta. Ovaj glas za budžet, on mu dao 15 miliona da ide u Ujedinjene nacije. Ali 2011. 12. je on izabran za tamo sredinjena. I onda kleči na Gazimestanu. Treba pred kineskim zidom da kleči. Ko kleči na Gazimestanu? Pa Jeremić. Nisam viđao, kad? Kako, u Farberkama. Kad to bilo? Skoro? U prošle godine. Aha, nisam viđao to. Taj... Mogu ja sad još nešto da kažem? Što se Srebrenice tiče. Ajde, dakle, da zaključujemo. Nema ni jednog jedinog dokaza da je zaista bio genocid. Ja sam proučio sve Haške. Znanje nije argument. Znanje ali nema dokaza, zaista nema dokaza. Prevashodni argument. A to što je neka presuda šuplja, nema suda na svetu koji ne donosi i šuplje presude. I svaka se presuda može argumentovano osporavati. Argumenti koji se iznesu protiv presude Međunarodnog suda pravde i protiv presuda Veća Haškog tribunala su neporecivi. Političari ne mogu da spravi to. Oni su neoborivi. Političari... Ja nisam političar, ja sam pravnik. De. U Južnoj Africi je izašla knjiga jednog publiciste pod naslovom, sa mojom slikom naslovom, najbolji pravnik na svijetu. Vi ste pravnik, gospodin Ivarović. Prema tome, šta ja da vas u to ubeđem? Ja sam novinar. Kad vi to sve znate. Šalim se. Pošto Voja kaže da je pravnik. Samo pravnik. Što se krivičnog prava tiče, to mi niste dorasli. Pričali su mi malo da razgalimo na kraju. Što se poezije tiče, možda. Možda Čeda bolje peva četničke pesme nego ja. Ali što se prava tiče, tanko mu je znanje. Ja se ne ponašam, ja nisam pravnik. I ali si dobar pevač, čuo sam. Da, lepo pevam. Stvarno? Mislim, sebi pevam najlepše. Ne bi bilo dobro da je više, ne znam, da je više od jednog u publici. Jeste mislili da lepo peva, ali ga je gadno slušati. Aha, to, da. Pa gospodin Jovanović nije po obrazovanju muzičar ili pevač, nego dramaturg. Ali liči ali, ozbiljna je tema. Ja znam, to je veliki teret za svako društvo. A pogotovo za srpsko... Ja sam na 3300 strana dokazao da to nije bio genocid i da rasteretio sam i srpsko društvo i sebe. Na 3300 strana. Moj sin je napisao rad o međunarodnom pravu i o idealu pravde. Koliko je to nespojivo jedno sa drugim, a koristio je, bavio se sa dve teme, sa Srebrenicom i sa Kosovom. Sagovornice su mu bili pa imaš pametnog iz Sarajeva, sina, iz Srbije. Ali sin ti je na majku, nije na tebe. Dakle, neka bude tako, ja ću biti srećen. Pa moj prvi profesor uvoda u pravo na FPN-u, Časlav Strahinić, vi ste ga poznavali, rekao nam je na prvom predavanju pravo nije pravda, kome je do pravde, neka ide na bogosloviju. To je zaista tako. E, ja se sećam kad je Đinđić čekao kome je do morala, nek ide u crkvu. On je isključivo moral iz politike. Je li istina? Nije istina. Pa ja sam izmislio to. Nisi izmislio, izvadio si iz konteksta. A, nije izmislio iz konteksta, izvadio iz konteksta. Jeste, to je izgovorio. Ma, to je izgovorio onim lažnim moralistima. Rekao je, kome je do morala, neka ide u crkvu. Jeste, nije spor. To mi se urezalo upamćenje. Složili smo se da se oko nekih stvari ne slažemo i to je demokratija i to je pristojan civilizovan razgovor. Hvala vam puno. Mislim da su gledaoci... Pa, ja bih predložio, ako ste tu u vreme godišnjice Oluje da se nađe... Ja sutra idem na Happy televiziju. U vreme godišnjice Oluje, kad god to mogu, bio na skupovima koje organizuje država. Hoćeš sutra da im se obratiš u moje ime? Neće u tvoje ime, sigurno. A neće, dobro. Ali svojim prisustvom otvaram neku perspektivu tvojim unucima, tvojoj deci za neki normalan život. Da.
Da, da. Svi treba da radimo interesu naše dece. Sada su moji sinovi, moji unuci. Svi imamo ovaj... Šta bi ti sve rekli? Našu, ništa, šta bi našu, da kažu? Imam, siguran sam da svi želimo srećen, najbolje želim za našu srećen djecu. Život bez brige koje si živeo ti. Da. Ja imao briga u životu. Kakvi? Ja moram... Ovaj, mislim da si tu u pravu kad kažeš. Šta ti znaš? Ono, tebi je... Dobro, ali moramo jednu stvar da priznamo i rekao sam vam pre nego smo ušli u studio za nekih 50 godina kada se bude pisala istorija o nama. Ta istorija kakva god bila i kogod je pisao morat će da prizna da je gospodin Šešelj jedan od najdoslednijih političara u smislu da je žrtvovao sam sebe za svoje ideale. Kakvi god ti ideali bili, čovjek je bio u zatvoru. Koliko ste bili? Jeste nekad računali koliko ste ukupno bili u zatvoru? Pa, kad se sabere jedno ukupno, 15 godina. Sve sa onim komunističkim zatvorima. 15 godina u zatvoru za svoje uverenja, gospodine Ivanoviću, niko od nas to ni izbliza nije spreman da uradi. Da ti kažem. Tako da, samo što bi rekli klinci, respekt. Bojim se da će ta rečenica biti sam pao, sam se ubio. Pa dobro, to sad može neko da kaže za sve nas, ovde ili onde. Pa, je li tako? Jesi ti padao ikada sa kruške, Čedo? Dragi gledalci, hvala vam, moramo da... Znaš koje ti je osnovno pravilo? Ajde, još ovo da čujemo. Kad padaš sa kruške, vodi računa da ne padneš na glavu. Dobro, evo, gospodin Šešelj je pomalo iskustva. I duhovit, da, dobro. Svi smo pomalo duhoviti. Hvala vam na pažnji. Idemo sad na kolegijum, brze vesti, kolegijum. Bilo mi je veliko zadovoljstvo s vama da razgovaram. Hvala, drage kolege, i vama što ste nas, ako ništa drugo... Hvala vama za lekciju. Ono što je nespor činjenica... Ovo je politička škola, gospodine Ivanoviće, koja kaže uvek moraš posljednji da nešto kažeš pre kraja emisije. Bar su autentične politike. Jesu. Da. Još jednom hvala na pažnji, doviđenja, prijatno, idemo sad na kolegijum.